Bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Hvala što pratite i naš YouTube kanal Bez cenzure. Tamo možete pogledati sve snimljene emisije Bez pardona, Bez ustručavanja i Bez cenzure. Izbori levo ili desno. Koliko vas je verovalo da će 2023. godina biti izborna godina? 2024. je to svakako. Izgleda da 17. decembar jeste datum kada će se održati izbori. Predsjednik je to i najavio i potvrdio kroz svoje obraćanje na nacionalnoj frekvenciji. Ne znam da li ste gledali neku od emisija, da li na javnom servisu, da li na Prvoj, da li na Pinku, ali taj datum figurira kao jedan datum koji je markiran za izborni dan. Šta vi mislite o tome? Da li su se stekli predizborni uslovi ili izborni uslovi, da li su poboljšani od pre, da kažemo, godinu i po dana, da li su poboljšani ili pogoršani, mnogo toga se izdešavalo. Šta mislite, da li će uticati socijalna komponenta, nacionalna komponenta, međunarodna komponenta na izborne rezultate? Šta vi mislite o tome? Vidjet ćemo, naravno, kroz Glas naroda, naše ankete će nam to otkriti u drugom i u četvrtom delu, a u emisiji o tome govorimo sa gostima u studiju. To su Zoran Sandić, narodni poslanik Koalicije NADA i potpredsjednik Novog DSS-a. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Hvala što govorite za emisiju Bez cenzure. Radmila Vasić, narodna poslanica poslaničke grupe Patriotski blok i takođe potpredsjednik Srpskog pokreta Dveri. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i samo da vas ispravim, ja sam narodni poslanik. Dobro, rodna ravnopravnost, a vi izaberite kako ćete se osloviti. Prvi put ste u ovoj emisiji, hvala što ste došli. Hvala na pozivu. I Miodrag Gavrilović, narodni poslanik Demokratske stranke, takođe i potpredsednik Demokratske stranke, drugi put u ovoj emisiji, ako se ne varam, i hvala što ste došli vama i dobrodošlice. Hvala na pozivu. Ajmo ovako, evo, za uvod ili za, kažemo, otvaranje karata, gospodine Sandiću, 17. decembar, izbori, takođe ćemo o ovim faktorima koje sam naveo. Šta se dešava 17. decembra? Koji izbori i kako se vi pripremate za taj datum? Pa dobro pitanje, vidite, ja ne bih i ovog momenta tačno bio siguran da su izbori 17. decembra. Reći ću i zašto. Tačno da je predsednik Aleksandar Vučić u sinoćnoj emisiji na TV Prva rekao decidno da su izbori 17. decembra, ali vidite, negde od maja meseca on je 6 termina pominjao kad će da se održi izbor od novembra, pa je ga do marta naredne godine uzmeći. U obzir činjenicu da Aleksandar Vučić mnogo toga izneo u javnosti, rekao što na kraju nije bilo istina. Ne dam Gazivode, ne dam Valač, ne dam srpske tablice, ako nas budu jurili na Kosovo, bit ćemo Vukovi i tako dalje. I sve to slagao. Biće možda grubo, sve to slagao. Tako da ja njega više stvarno ne uzimam za ozbiljno, ali ajde da idemo sa pretpostavkom da ovaj put rekao istinu da su izbori 17. decembra i kako je on rekao, izbori su parlamentarni, pokrajinski, beogradski i u još nekih 60 opština gde ja ne mogu iskreno da vam kažem da vidim logiku zašto je recimo pola Srbije, 60 lokalnih samouprava su izbori sad, a ne u maju kad bi trebalo budu redovni, pa onda svi gradonačelnici podnose ostavke i pravimo, da kažemo, jedan bukvalno politički udar, gde se gradonačelnici verovatno pod pritiskom podnose ostavke da bi izbori u tim opštinama bili kad i parlamentarni, dok u, da kažem, ostatak negde oko stotinak opština, izbori su ostavljeni za proleće i to je neka, obično po meni, političko šibicaranje, kalkulacija koja ne pokazuje ni vrstu demokratije, ni ozbiljnost ne daje državi i mislim da to nije dobro. Ali kako god da bude, koalicija NADA, novi DSS i POKS koji predvodi dr. Miloš Ivanović je spremna, izborni uslovi nisu idealni, to smo svesni, toga smo bili svesni kad 2020. kad su neke stranke opozicije bojkotovali izbore, mi tad nismo i tad smo u tu neravnopravnu borbu izašli i borili se sa svojim jasnim programskim načelima, principima, sa energijom, sa resursima koji su mali, ali kakvi i takvi su, i na ove izbore, ako su 17. decembra beogradski parlamentarni i pokrajinski, izaćemo na te izbore, za sada je to koalicija NADA, novi DSS i POKS, vidjet ćemo da li će biti nešto šire ili ne, ali imamo jasno preciznu politiku, imamo profesora na pravnom fakultetu, dr. Miloš Ivanović na čelu te liste, sa jasnim, preciznim programom, izlazimo na izbore i na kraju krajeva građani uvek daju svoju konačni, da kažem, konačnu reč i svoj sud. Gospodine Vasić, vaša uvodna reč
17. decembra, da li verujete da će biti izbor i kako se spremate za to? Pa, ja ću isto staviti znak pitanja. Mislim da se svakako pripremamo i već smo u kampanji što se tiče izbora i očekujemo ih da budu 17. decembra. Međutim, ja ću, evo da kažem, napraviti i jednu digresiju. Prvo smo čuli da će biti samo parlamentarni i beogradski, sinoć smo čuli da će biti parlamentarni i beogradski i pokrajinski izbori, a s druge strane imamo da su ostavke podneli gradonačelnici opština koji su u centralnoj Srbiji. Tako da još ne znamo tačno koji će izbori biti, svakako se pripremamo, a ono što je važno za Srpski pokret Dveri i za Patriotski blok je da smo izbore tražili još u februaru ove godine, kada je predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić usmeno prihvatio onaj antiustavni izdajnički francusko-nemački sporazum i tada smo tražili izbore na svim nivoima, obzirom da je politička kriza u zemlji, najbolji put da se to mirno reši jesu izbori i mi smo potpuno spremni za te izbore. Da li će biti 17. decembra ili će biti sledeće godine, svakako smo i spremni i pripremamo se. Međutim, pretpostavljam da će vlast iskoristiti na osnovu svojih istraživanja isključivo trenutak kada njima najviše odgovara, a ne naravno kada odgovara posebno ne opoziciji, ali ne i kada odgovara građanima. I mi ćemo se boriti da pre svega izađemo i sa tom istinom, da oni kalkulišu, obmanjuju svakodnevno javnost, ali svakako izbori treba da budu i verovatno će uskoro se i desiti. Što pre to bolje? Što pre to bolje. Za nas isto. Što pre to bolje. Gospodine Gavriloviću, ista pitanja. Demokratska stranka je od juče u jednoj ozbiljnoj kampanji koju smo već ranije pripremili i bit ćemo u 100 gradova u Srbiji sa članstvom na ulici, sa štandovima, sa porukama prema građanima da postoji jedna organizacija koju mogu da veruju i naravno da ćemo razgovarati sa građanima o tome na koji način pre svega možemo da kontrolišemo izbore, jer ne samo da političke stranke moraju danas da imaju svoj jasan stav o tome. Mora i društvo da se pokrene i svaki deo društva u kome postoje ljudi koji imaju šta da kažu. Da li su to ljudi od nauke, da li su to ljudi od struke, da li su to ljudi sa nekim svojim iskustvom životnim i privrednim. Svi treba da se zapitaju kako i na koji način mogu da pomognu i da učestvuju u tome da izbori onakvi kakvi budu bili, a borit ćemo se da budu bolji nego što su bili ranije pod velom raznih problema i sumnje i taj ceo izborni proces, ali da bar možemo da garantujemo da ćemo iskontrolisati svako biračko mesto. To je jako važno. Da bi videli i pokazali da ova vlast ipak godinama dobija glasove na jednu vrstu prevare koji su dobro organizovali i na neki način ne samo kapilarno i ne samo pod pritiskom, strahom i ucenama, nego svojim planiranjem i medijskim stezanjem, obručom, nedozvoljavanjem da na medijske frekvencije koje su nacionalne frekvencije izađu poslanici, izađu ljudi koji ozbiljno predstavljaju neki dobar deo građana i to sve zajedno, taj medijski deo, taj izborni ceo ciklus i ljudi koji u tome učestvuju, treba da imaju jednu društvenu opoziciju, jedna opozicija koja u društvu pokazuje da treba drugačije da se razmišlja, da ima jedan drugačiji vrednosni sistem. Ne samo u pitanju partije, nego jedan drugačiji vrednosni sistem. Mi se sada zaista borimo da izvučemo, figurativno da kažem, auto, vozilo iz blata, da bi ono uopšte moglo da hoda. Zbog toga je važno da postoji taj dogovor i ugovor za pobedu koji nudimo svima opoziciji, da to na neki način bude jedan odnos među strankama opoziciji i odnos prema vlasti, da kažemo manje više zajednički. Meni je drago da je Novi DSS podržao taj dogovor za pobedu i to je dobra stvar, jer na taj način mi određujemo funkcionisanje, odnos prema nama, da ne bude takav da jedni drugima budemo najveći protivnici, nego upravo partneri u tome da se ovo zlo skine s vlasti i da možemo nešto normalno da uradimo, da damo nadu ljudima da nešto može se uraditi. Mora da se postavi pitanje,
razloga prevremenih parlamentarnih izbora, dakle, na obrazloženje, pretpostavljam, ili predsjednika Narodne skupštine, ili mora postoji neka forma da bi se ovaj saziv skupštine raspustio i da bi se raspisali prevremeni parlamentarni izbori. Ja imam tu privilegiju da razgovaram sa narodnim poslanicima. Vi iz prve ruke možete da mi prenesete atmosferu iz skupštine koja, evo, ovaj saziv traje od, da kažemo, skoro pa godinu i po dana. Vlast ide se za tim narativom da je paralisan rad skupštine, da opozicija i fizički ne dozvoljava da funkcioniše skupština, da dolazi do sukoba, pištaljke se unose, transparenti se unose i tako dalje i tako dalje, i da je to razlog zašto bi trebalo da se ide na izbore. Šta je vaš razlog? Pa vidite, mi smo Nova demokratska stranka Srbije i POKS i koalicija NADA sa ostalim strankama na desnom spektru. Posle prihvatanja francusko-nemačkog sporazuma, da je Aleksandar Vučić izašao i rekao da prihvata sporazum i spreman je da ga implementira. Taj francusko-nemački, ili da ga nazvemo evropski sporazum, je skroz u suprotnosti sa Ustavom Republike Srbije i predstavlja izdaju i naših državnih i nacionalnih interesa. Od tog momenta i na protestu u Beogradu koji smo zajedno organizovali, da kažem, taj blok stranaka na desnom spektru, tražili smo istog momenta da se održe i parlamentarni i predsjednički izbori. Svi zaboravljamo predsjedničke izbore zato što su oni po nama i ključ. Jedan čovjek se sve pita. Zar vi mislite da Ana Brnabić donosi odluke i vlada sama? Ne, sve se pita Aleksandar Vučić. I mislimo da od tog momenta Aleksandar Vučić je izvor nestabilnosti u Republici Srbiji. I zato smo, znači, to je bio februar mjesec prošle godine kada smo svi zajedno tražili parlamentarne i predsjedničke izbore. Naravno, sve ostalo je, ne možemo mi kao opozicija, možemo da insistiramo, da utičemo, i kad se napravi u društvu klima da postoji politička kriza, ne samo po pitanju Kosova i Metohije, imate i tragediju u Ribnikaru, imate lošu ekonomsku situaciju, lošu situaciju u poljoprivredi, socijalnu situaciju jako lošu, kad sve to saberemo, jedna, da kažem, loša politička klima, društvena, ekonomska i svaka druga, mora da rezultira jedino ispravno demokratsko rešenje, jesu izbori. Pazite, parlamentu, u svim parlamentima sveta, pa i u našem srpskom parlamentu, dozvoljene su takav vid načina i borbe. Znači, ja lično i Nova demokratska stranka Srbije, koalicija NADA, jesmo za jednu vrstu pristojnosti. Ja, kada sam se uvek i obraćao i tražio reč, težio sam ka tome da držim jedan nivo u ophođenju i da to bude činjenično argument. Ali nekad morate, prosto kad imate situaciju da vam predsjednik Skupštine, gospodin Orlić, ne da se javite po poslovniku, oduzima vam reč, ogluši se, ne vidi navodno da se neko javio za reč i tako dalje. Znači, vrši kao i u jednu vrstu opstrukcije, a mi to ne možemo da dozvolimo, i onda su sva sredstva, da kažem, legitimno dozvoljena da ustanete i ako treba da uzmete pištaljku ili da dignete transparent, i sve je to opet na jednom nivou, da kažem, nema incidenta fizičkog dodira i kontakta. I to je u svim parlamentima sveta, mi smo tu morali da reagujemo posle francusko-nemačkog sporazuma, da pokažemo građanima Srbije da se nešto krupno dešava, da je u pitanju izdaja 17% naše teritorije. Posle su, da kažem, i ovaj deo građanske opozicije iz svojih razloga, da kažem, ustao na noge i protestovao, takođe legitimno i dozvoljeno. Kad sve to saberemo, Aleksandar Vučić mislim da nije imao kud, morao je da izađe, da kažem, u susret zahtevima opozicije i da raspiše ove izbore koje, ja to ja se nadam da će biti ove 17. i da će opozicija, da kažem, je ona Demokratska stranka Srbije i NADA, koje smo stvarno već u kampanji nekih mesec dana, idemo iz grada u grad i vi to dobro znate, da ćemo i pored te medijske blokade uspeti da dođemo do građana i da predstavimo i naš program i neophodne promene u svim segmentima države. Od politike prema Kosovu i Metohiji, spoljne politike, ekonomske, socijalne i svake druge. Znači, sve je urušeno, sve je u rukama jednog čoveka i jedino izbori, promene, nadam se da će građani tako to i gledati i dati svoj glas, da kažem, predstavnicima opozicije koje imaju konkretne rešenja, koji, mislim, da u ovom momentu zaslužuju pažnju, iako nas nema mnogo u medijima. Gospodine Vasić, vi ste rekli da se iz krize izlazi izborima. Sada, šta je glavni razlog, šta je uzrok krize, odnosno šta bi bio glavni razlog da se ovaj saziv parlamenta raspusti? Pre svega, glavni razlog je ova politička kriza koja postoji u zemlji.
potpuno pogrešna politika koju je Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije vodila prema Kosovu i Metohiji i u vezi Kosova i Metohije. Ta politika je dobila i doživela fijasko, potpuno je propala. Već više puta imamo čas da pomenemo taj antiustavni francusko-nemački sporazum ovde u vašoj emisiji. To nema u emisijama na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. O tome koliko su članovi tog sporazuma antiustavni, antidržavni, antisrpski, ne može da se čuje. Do toga da mi imamo situaciju da se, da kažem, obmanjuju građani informacijom mi smo to samo usmeno prihvatili, nismo potpisali. I upravo je kolega, tada smo svi zajedno kao državotvorna opozicija u februaru tražili vanredne i predsjedničke i sve ostale izbore i to je taj fijasko po pitanju politike prema Kosovu i Metohiji. S druge strane, imamo jednu veoma tešku ekonomsku situaciju kada su cene počele da divljaju toliko da više građani ne mogu da kontrolišu, a i sami prodavci nam se žale da prosto menjaju cene iz dana u dan, da je sve poskupelo, da prosto porodice jedva sastavljaju kraj sa krajem, a ipak mi smo, da kažem, ipak udaljeni od te ratne krize, pošto se inače vlast vadi na to da je kao rat u Ukrajini problem, da jeste cela geopolitička situacija teška, ali su oni jednom potpuno pogrešnom i ekonomskom politikom zadnjih 10 godina doveli do toga da je vrednost novca, da kažem, opala, da je kupovna moć opala, da je standard opao i da su u stvari sve koristili da se zadužuju kao vlast za neke megalomanske, preskupe, nepotrebne, pogrešne projekte, a s druge strane nisu rešavali obične probleme sa kojima se građani suočavaju, to je da mogu da obezbede životne namirnice i da one budu sa cenama koje može da obezbedi budžet naše porodice. I svake porodice, bukvalno je velika većina građana u jednom opštem siromaštvu i oni to ne žele da priznaju, nego prosto medijski kalkulišu kako se gradi, kako se radi, kako je sve bajno i sjajno, a mi kada se vratimo kući, kada krenemo da plaćamo račune, kada krenemo u prvu prodavnicu, vidimo koliko je sve poskupilo i koliko prosto naša plata ne može da izdrži taj ekonomski kolaps. Znači, to je drugi razlog i svakako cela politika koju je Srpska napredna stranka vodila zadnjih 10 godina, što je dovelo i do nasilja u medijima, što je dovelo do nasilja u društvu, je potrebno da sada građani se ohrabre i kažu da su protiv toga, da žele jednu pristojnu, jednu mirnu Srbiju, a bar mi i Srpskog pokreta Dveri i Patriotskog bloka stvarno to želimo da se reši na jedan miran i dostojanstven način putem izbora. Gospodine Gavriloviću, vaši glavni razlozi zašto treba prekinuti trajanje ovog saziva Skupštine? Vidite, nalazimo se u jednom vremenu koje će se po zlu pamtiti. Ničega tu dobro neće biti da svojim potomcima prenesemo i da kažemo to su bili uzori. To je jedna agonija. U toj agoniji imate jednu duboku, neverovatnu podelu u društvu, kulturološku, sociološku, ekonomsku, nacionalnu, kako god. Imate jedno nasilje koje nije samo nasilje vidljivo na ulicama, ali jednoj eskalaciji sa jednim ogromnim brojem femicida, sa jednim potpuno neprikladnim reagovanjem države na sve to. Prvi put u životu u istoriji države Srbije se desilo da dete od 13 godina ubija svoje vršnjake. Vlast nije shvatila poruku ni ljudi koji su bili na ulici, ni roditelja iz osnovne škole Vladislav Ribnikar, a ni nas, narodnih predstavnika. Znate, kad imate vlast koja ne želi da čuje, koja neće da čuje, koja pokazuje da joj nije stalo šta misle građani, šta narod osjeća, želi,
nego nameće svoje teme, nameće svoje rešenja i svoje ličnosti i ljude koji, mogu da kažem, su doprineli, podržali, propagirali propast i katastrofu ovog srpskog društva. To je jedan, da izvojimo kao jedan najvažniji razlog. Mi moramo da shvatimo da postoji težina izgovorene reči. I da ta težina izgovorene reči sobom nosi neku odgovornost. Ako godinama pričate o tome da je narod ološ, da je narod loš, da je narod lošiji od Muratovih podanika koji su bili na Kosovu, da je narod lenj, da neće dovoljno da radi, da želi nedeljom da se odmara, pazite, molim vas, da želi da ide na odmor, da želi da živi, da želi da ima svoj život. Kritikujete narod i ljude zašto nisu dovoljno dobri i ne podržavaju Vučića onoliko koliko bi on hteo. Zar nam treba još neki razlog? Ja sam i član anketnog odbora koji je nesrećno, da kažemo, po nekoj sili zakona prestao da radi 18. augusta. Učestvovao sam u svim tim nekim pregovorima i s evroparlamentarcima pre nego što su bili izbori koji su zakazani pre godinu i po dana. I mi se kao narod nalazimo u situaciji, kao građani, kao društvo, da moramo da izrastemo, da moramo da shvatimo, da budemo ozbiljni, da donosimo odluke takve da se one odnose i da znamo da se odnose na naše komšije, naše prijatelje, na našu porodicu i da ne donosimo olako neke odluke. Znate, nalazimo se u ili pod jednim režimom ili jednom vlašću koja je obećavala leteće automobile i na kraju završi priču sa Parizerom. Imate jednu vlast koja je, evo, kolege će se, nadam se, složiti. Mi smo dali kao opozicija, cela opozicija, ogroman doprinos u poslednjih godinu dana. Mislim da to nije za toliko amandmana, predloga novih zakona koje smo mi tražili da se stave u proceduru. Skoro sve stranke su dale veliki broj predloga zakona. Govorili smo na sednicama Skupštine. Govorili smo nebrojeno puta. Ukazivali na svakakve povrede i zakona, i poslovnika, i ustava, i čega ne. I ništa se nije desilo. Apsolutno rezultat je nula. A onda imamo sednicu na kojoj moje kolege i ja izražavamo jedno nezadovoljstvo stanjem parlamenta i vladavine prava u državi, i opet rezultat nula. Znači, šta god da radite, prosto parlament nema svoju funkciju. Mislim da je važno da se podvuče na kraju. Vladavina prava ne postoji. Apsolutno. Mi smo to dokazali. 84 poslanika, evo nas, troje ovde, je potpisalo zahtev da se zakon o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji, nakon što je donet, a ne proglašen, testira na Ustavnom sudu. To je naše pravo. To je napisano u Ustavu i u Zakonu o Ustavnom sudu. I mi smo to potpisali u jednom kratkom roku, predali generalnom sekretaru, on nije prstom mrdnuo da bilo šta uradi, a morao je da zaustavi sve pravne radnje prema predsedniku države, da nam da tekst tog zakona overen, da se preda Ustavnom sudu i da Ustavni sud u roku od 7 dana, ne 7 godina, nego 7 dana donese rešenje. Ni to nisu spremni da ispoštuju, ne nas kao poslanik, nego građane koji su glasali za nas. Ono što piše Ustavu i zakonu, ne žele da poštuju. Ne postoji parlament. Vlada je jedan provizorijum. Između nas i njih ne postoji više ništa. Vi nemate nijednu instituciju koja funkcioniše onako kako treba da funkcioniše. Potpuno, zaista, nemamo državu. Iz ove agonije moramo da izađemo na jedini civilizovan način, to su izbori. Ovo je poslednja šansa za ovaj narod da zaustavi agoniju, propadanje i katastrofu. Idemo na prvi blok reklama, a onda drugi deo emisije Bez cenzure. Ostanite sa nama.
bez cenzure. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Emisija Bez cenzure na KTV televiziji. Govorimo o izborima, izbori levo ili desno. Gospodine Sandiću, evo, čuli smo ova uvodna izlaganja, dakle, da li će biti izbora i koji su razlozi zašto se raspisaju... Ja bih malo i dopunio, ako mi dozvolite. Vanredni parlamentarni. Razlozi. Dobro. Sad smo više pričali o dešavanja unutar Skupštine i o toga šta smo mi kao opozicija uradili ili uspjeli da uradimo i na kakvu smo opstrukciju nalazili od strane vladajućih, da kažem, garniture poslanika, uključujući samim tim i prvog čovjeka Skupštine, predsjednika Skupštine. Ali razlozi su mnogo dublji. Znači, moraju doći do promjene kosovske politike. Kao prvo se odbaci francusko-nemački sporazum i da se pregovori vrate pod pokrilje Ujedinjenih nacija. Drugo, ekonomska politika. Skroz pogrešna. Nijedna država na svetu nije razvila svoju ekonomiju direktnim stranim investicijama. Šta se trenutno dešava u Srbiji? Imate firmu u Sremskoj Mitrovici Mitros, austrijska. Austrijanci su kupili tu firmu. Dobili subvencije preko 10 miliona eura. Ta firma prestaje sa radom. Radnici, oko 350 radnika, ide kući. Imate Džinsi, firma u Leskovcu, koja je dobila 5 hektara obradive zemlje, dobila je preko 10 miliona eura takođe, 750 radnika, SMS-om su obavešteni da prekidaju sa radom. Imate velike enormne subvencije, pa je u Continental firma u Novom Sadu, 144.000 eura po radnom mestu. Pa imate primjeri ovde u našem Zrenjaninu, kompanija Ling Long, 97 hektara zemljišta, vrednost tržišna oko 10 miliona eura, plus 80 miliona eura u države. Šta hoću da kažem? Dajemo enormne subvencije za firme koje kad iscrpe neke svoje određene resurse, potroše te subvencije, kao vidimo u primjer ove Mitrose i što sam rekao u Leskovcu, napuštaju Srbiju. Umesto da ta sredstva ulažemo u domaću privredu, mikro, mala i srednja preduzeća, poljoprivreda, pazite poljoprivreda, pšenica koliko je, znate, suncokret je 40 dinara, pšenica 17-18 ne može da se proda, kukuruz 15 dinara, pogledajte berzu u Budimpešti, pa poljoprivrednici ne mogu da... Inputi su poskupili. Ne mogu da uđu u setu pšenice sad. Pitanje je da li će Srbija imati dovoljno pšenice, odnosno brašna, odnosno hleba za narednu godinu. Poljoprivrednici ne isplati. U debelom, ne u pozitivnoj nuli, u debelom su minusu. Šta smo radili sa mlečnim govedarstvom? Za 5 godina 5.000 gazdinstava ugašeno, 55.000 mlečnih krava manje, što rezultira 700.000 litra mleka dnevno nivou. Pa evo, selo Porezena Stajić od poljoprivrednik je prosipao oko 1000 litara svaki dan i imao kome da proda. Znači, velike su problemi, mjesto da uložimo u našu proizvodnju, u našu poljoprivredu, razvijamo privredu i poljoprivredu, našu mi dajemo stranim subvencijama. I tako dalje. Ovo će biti teze vaše predizbornog programa, verovatno. Socijalni program, zakon i valijski. Ono što smo govorili u prvom delu, ja želim da otvorim temu u drugom delu, jeste da, ako uzmemo ovu tezu gospodina Gavrilovića, da ne funkcioniše ništa, da ne funkcioniše parlament, da ne funkcioniše vlada, da ne funkcioniše u drugi instituti, zašto bi izbori funkcionisali? Ako je isisan demokratski sadržaj iz svih kolektivnih tela, vlada, odbori, parlament, zašto bi narod poverovao da je jedini demokratski institut koji mu je ostao, jesu izbori. Zar i izbori nisu jedna vrsta farse, da je nemoguće bilo šta promeniti na izborima? Zašto bismo verovali da se na izborima može izaći iz krize i da je promena moguća? Pa vidite, to je jedini način. Drugi način je ulica i revolucija. Sve je dobro sem po nama i po meni lično i na ovom DSS-u koalicije NADA, nego da se tako neke krupne stvari promene, koje su neophodne, tu slažem se kolegama, u svim ovim segmentima, dotaću se poslije još nečega, su neophodne. Ali najbolji, najefikasniji demokratski način su izbori. E sad, vi ste u pravu, institucije su urušene, institucije su postale prćija Srpske napredne stranke, na čelo te institucije dovode se ne stručni, kvalitetni ljudi, nego partijski poslušnici, koji su završili sumnjive privatne fakultete sa sumnjivim diplomama, problema je tu milion. Štampanje udžbenika, koje vrši stran firme i tako dalje i tako dalje. Znači, jeste to u globalu kad pogledate, ja sam se dotakao privrede i poljoprivrede, ali svih ovih stvari, da kažem, prosto nema demokratije, ne diše Srbija. Znate, kad nemate ovakvu vrstu emisije, ja sam pre u emisiji vama rekao, bilo bi dobro da je ovde predstavnik SNS. Ovo je mesto gde treba da se argumentovano pričamo, da slučalimo naša mišljenja, a ne na ulici, ne da se jurimo po ulici, ne da se gađamo kamenje, što se nažalost dešavalo. Gde god se susretnu vlast i opozicija, gde god
se susretnu, to dovodi do haosa. U Skupštini, na odborima, na javnom servisu. Dakle, vas u Skupštini verovatno neki pravilnik i zakletva obavezuju na neku vrstu komunikacije. Ovde, kad biste došli, ništa vas ne obavezuje osim lične pristojnosti. Pa ako vi ne umete da razgovarate, ne govorim vi, nego u globali, ako opozicija i vlast ne mogu normalno da komuniciraju u institucijama, na javnom servisu, dakle, svaki dodir opozicije i vlasti vodi ka haosu, a izbori su takođe jedan demokratski institut gde dolazi do dodira vlasti i opozicije. Dakle, opet ulazimo u jednu vrstu, u jednu fazu haosa. Pa, ja se nadam da će ovo koliko toliko ovi izbori koji su najavljeni za 17. biti, bar bi trebalo iz godine u godinu da unapređujemo taj, da kažem, izborni proces i da izbori budu, da kažem, što više otvoreni prema građanima i da budu na jednom demokratskom nivou kako bi trebalo da bude, kao što je svim evropskim zemljama. Čim se mi sad trenutno suočavamo, vi ste u pravu. Znači, mediji su zatvoreni za predstavnike opozicije, nema debate i onda se sve to prenosi na ulicu. Znate, kad imate krizu... I kad izađete na ulicu, šta se desi? Ne, odmah ću. Da, znam na što aludirate, ali vidite, kad izađete, kad za sve probleme u društvu nije kriva opozicija, po defoltu je kriva vlast, ona kreira tu atmosferu društvu. Ja lično i, kažem, predstavnici koalicije nadam... Znači, vama ne daju da govorite... Možda budemo pristojni koliko to može. Ne možete govoriti na javnom servisu, ne možete govoriti u Skupštini, ne možete da govorite u medijama, vi izađete na ulicu, ne daju vam da govorite i na ulici. Je li tako? Da, nažalost. U takvoj situaciji i sada mi treba da kažemo, pa da, u demokratskom društvu kriza se rešavaju na izborima. Da, ali prebisa demokratsko društvo. A ovo sve diskvalifikuje Srbiju kao demokratsko društvo. Nažalost, da. Nažalost, mi moramo budemo svesni u kakvoj državi živimo, da je to jedan način autokratskog vladanja ovog režima Aleksandra Vučića i mi moramo da kažem da možda to i istrpimo i da pokušamo da dođemo do građana na sve načine, najbolje neposredni kontakt, da približimo naše stavove i da pokažemo i ukažemo na svu pogubnost politike već 12 godina SNS-a i Aleksandra Vučića. To jeste teško, jeste mukotrpno, neko bi rekao uzaludno, ali prosto moramo doći do birača, do građana i objasniti im sve ovo, mada ja mislim, kao što je koleginica rekla, već oni to vide na svojim novčanicima, prosto građani jako teško žive, imamo sad poskupljenje struje, gasa, država je digla akcize, ovako nam je najskuplji benzin i naftni derivati u regionu, još sad 8% su podigle akcize, tako da bojim se da je građanima dogorelo, što bi rekao, do nokata. Evo, ja mislim da su Dveri u još goroj situaciji, jer mislim da ne postoji lider neke opozicione desne stranke koji je bio toliko napadan kao Boško Obradović. Da je Ljotićevac, da je, ne znam, čak je direktno pomenuto od gospodina predsednika, da li možete da zamislite Srbiju u kojoj vlada Boško Obradović? Pazite, predsednik koji je po ustavu predstavlja unutrašnje i spoljašnje jedinstvo ove države, on etiketira šta god misli o njemu, jednog predsednika jedne parlamentarne stranke kao, ne znam, fašistu, izdajnika, da ne govorimo o epitetima. Dakle, opet kažem, da li nas to diskvalifikuje kao demokratsko društvo, a u nedemokratskim društvima izbori su ili farsa ili ne postoje? Pa, ja se slažem da treba da budemo zabrinuti da li u takvom društvu ti izbori koji su i predviđeni ili se planiraju i za 17. decembar i za sledeću godinu mogu da budu demokratski, mogu da budu, da prikažu u stvari volju građana ili će biti pokradeni, namešteni i ko zna sa kakvim mahinacijama sa kojima smo se suočavali u prethodnom periodu i šta sve nam Srpska napredna stranka priprema. Već sam sada načula da će biti prebacivanje građana iz jednog grada u drugi grad, prijavljivanje na neke privremene adrese kada su lokalni izbori u pitanju, tako da moramo sa svim tim da se suočimo. Ali ja pre svega želim da uputim poruku građanima da moraju da se ohrabre i da sve te ljude koje imamo u državnim institucijama, koje sada ne funkcionišu, jedino možemo da smenimo ukoliko se vlast promeni. A najbolje bi bilo za sve nas, obzirom da smo svakako u problemu od političkog do ekonomskog, ta kriza i energetska i svaka druga, najbolje bi bilo za nas, za naše društvo, da to rešimo na izborima. Znači, ja pozivam građane da se ohrabre, da nemaju obavezu da slikaju svoje lične karte kada glasaju, čak i kada slikaju i kada moraju,
pod znacima navoda, da moraju da to urade na takav način da se izbore sa tim strahom, sa tim pritiskom, da se oslobode da biraju nove ljude, jer bez novih ljudi ne može ništa da se promeni. Isti ljudi u politici mogu samo da nastave ovaj kontinuitet kriminala i korupcije koji imamo, i to u vrhu političke vlasti, ne samo u vrhu nekih pojedinih državnih institucija. To bukvalno kreće od funkcije predsjednika Republike, vlade, do ministarstava, pa zatim do lokalnih samouprava. Znači, ja pozivam građane da se ohrabre, da ne treba da prihvate pritiske, da ništa se neće desiti ako Aleksandar Vučić sutra ne bude predsjednik, bit će neki novi, možda će biti domaćin koji će voditi računa o interesima tih ljudi, naših građana. Premijerka kaže da neće biti penzije. Premijerka plaši narod i to je nedopustivo kršenje ovlašćenja koje ona ima kao premijer ove zemlje, nedopustivo kršenje ovlašćenja koje ima predsjednik Republike Srbije, on zloupotrebljava funkciju predsjednika Republike, nije njegovo niti da deli penzije, niti da deli pomoć, niti da povećava penzije. Uopšte, ta funkcija predsjednika Republike Srbije je bukvalno da prima ambasadore, da posećuje zemlje, da predstavlja državu, ali ne sme na način na koji to radi Aleksandar Vučić da vodi politiku ove zemlje. Sve to treba da radi pre svega Narodna skupština i vlada Republike Srbije, a vlada mora da ispunjava sve ono što Narodna skupština kao zakonodavna vlast donese, da radi u skladu sa Ustavom i zakonima ove zemlje. To ne radi vlada, to ne radi predsjednik Republike. Sve se može promeniti izborom potpuno drugih ljudi. Prosto, ljudi koji su do juče krali mogu samo sutra da se nađu u zatvoru. Ukoliko im neko pruži ponovo šansu, pa naravno da će nastaviti da kradu. To je najjednostavnija poruka. Ja imam primer, obzirom da sam ja iz gradske opštine Zvezdara, ja imam primer da sam dokazala da su izvukli iz budžeta gradske opštine Zvezdara 1.000.000 evra na kontu izgradnje ovih atarskih nekategorisanih puteva. U jednoj opštini. Mogu da zamislim koliko je to u svim opštinama ta stavka na koju se izvlači novac iz budžeta, ti putevi se ne završavaju. Nažalost, građani su glasali za te ljude koji su taj novac ukrali. I oni su još 4 godine dobili mogućnost da nastave da rade ono što su radili. Znači, prekid toga, potpuno novi ljudi, s tim što moram da napomenem da s razlogom su građani zabrinuti povratka na neku bivšu vlast, što naravno sadašnja vlast to zloupotrebljava i koristi. Mnogi su se ljudi iz te bivše vlasti promenili. Mnogi su, nažalost, završili u toj vlasti Srpske napredne stranke, prešli su iz Demokratske i sada, da kažem, vedre i oblače u Srpskoj naprednoj stranci, ali mi smo zagovornici da ne treba da se vratimo ni na bivšu vlast, da ovu treba da smenimo i da mogu i moraju da dođu novi ljudi kojih imamo i koji bi trebali da menjaju sistem na bolje. Gavrilović, uzeo sam vašu tezu da su izbori, jeli, takođe i po vama, mogućnost da se izađe iz ove krize, ali opet, evo, govorimo o uslovima u kojima živimo, govorimo o nekim, a ne eklatantnim primjerima, nego to, teror većine je vidljiv na svakom koraku. Rekao sam, svaki susret vlasti i opozicije je za sada na verbalnom, ono, jedna manifestacija verbalnog nasilja, na korak do fizičkog nasilja. Pa predsednik vaše stranke u susretu sa Milenkom Jovanovim je bio, ono, pozvan da ga ošamari, ili videli ste na šta to liči na javnom servisu. Dakle, zašto mislite da izbori nisu samo jedna formalnost cementiranja ovakve stvarnosti i, hajde, pitanje svih pitanja, ima li šanse opozicija na ovim izborima pod ovakvim uslovima? Moram jednu stvar da kažem odmah na početku, da nemojte mi zameriti, da vas ispravim. Mislim da ovo nije teror većine, nego manjine. Većina kad postoji, ona nema razloga da radi teror. Onda je većina potpuno ima legitimitet koji omogućava da ima normalnu i mirnu vlast. I zašto mi nemamo normalnu i mirnu vlast? Baš zato što je to manjina. I ta manjina stalno, kroz ucene, pritiske, pretnje i tako dalje,
kroz kapilarne glasove, plaćanja, razne dogovore koje mi vidimo i ne vidimo, pravi tu većinu, statistički gledano, kako god oni tu statistiku sprovedu na izborima, da imaju jedan glas više. To je suština koju oni rade. To je dobro izučio Aleksandar Vučić. I mi se sa tim sukobljavamo. Da li imamo šanse? Naravno. Ja duboko verujem u ovaj narod. Ja verujem da su građani ozbiljno sazreli i videli razliku onoga što je opozicija i što je pozicija. I verujem da ljudi imaju izuzetno dobru moć rasuđivanja. Ne možemo stalno kriviti nekoga drugog i stalno dolaziti u situaciju da je neko drugi kriv što se on ponaša kao siledžija. On je takav. Aleksandar Vučić je jedan siledžija koji se tako ponaša sa svojim krugom ljudi, odabranim finansijerima vlasti kojima daje poslove i to je jedna piramida i tako je navikao da radi. I to je sada problem u svakom životu, u svačijem životu, u svakodnevnici svakoga od nas. Dotle je to sišlo. Da ne analiziramo kako to funkcioniše, ljudi to sada jasno vide kao na dlanu. I imamo šansu. Znate gde je šansa? Ako pričamo o izborima koji nemaju nikakvu demokratsku sliku, potvrdu ili demokratičnost, da kažemo to su demokratski izbori u jednoj demokratskoj državi, u jednoj demokratskoj atmosferi, mi ovih godina ne pričamo o rešenjima i ne dajemo viziju i ne dajemo ideje. Mi ovih godina apelujemo na ljude, molim vas, shvatite da ovo što ova vlast radi drobi svaki deo zdravog tkiva koji ima ovo društvo i nas kao ljude i kao pojedince potpuno stavlja u jedan robovlasnički položaj. Mi smo imali nekoliko zakona koje smo usvajali u julu, pa ponovo taj zakon o eksproprijaciji, odnosno o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji. To su sve zakoni koji su doneti tako da to izgleda toliko jednostavno vladati ljudima, vladati nad ljudima. To je prosto jedan klasni rat protiv sirotinje. To su bukvalno uradili sa tim zakonom i sa mnogim drugima. I sada je na nama da budemo sposobni. Politika je posao, vi morate da radite, da pričate, da razgovarate, da ljudima objašnjavate, da ukazujete na to zašto je važno da svoj glas poveri sada nekom drugom, da bi taj neki drugi zaista nešto bolje uradio. To je suština politike. Mi to ne možemo da uradimo kao što rade normalne zemlje na medijima, u razgovorima, argumentovanim nekim zajedničkim debatama, jer debate ovde nema. Ovde ima samo monolog jednog čoveka koji traje godinama. I gde se sad nalazi, ako kažemo, pored te šanse, gde se sad nalazi opozicija, u kojoj pozicija tu šansu iskoristi? Pa opozicija sa svojim porukama, sa svojim ponašanjem, sa svojim odnosom jedni prema drugima, možemo da pokažemo već da smo drugačiji. I već da drugačije razmišljamo, da se drugačije odnosimo jedni prema drugima i da drugačije postavljamo vrednostni sistem. Ono što smo tražili u maju kao opozicija i tražimo i sada je sistem odgovornosti. Odgovornost je ovoj državi preko potrebna. To ne postoji poslednjih 10 godina. Odgovornost je nešto što mora da se ustanovi. To je poruka Demokratske stranke. To je poruka i biračima, ljudima i građanima. Odgovornost. Preformulisat ću moje pitanje. Nedemokratske snage imaju šansu da pobede u demokratskom sistemu. Imaju li demokratske snage šansu da pobede u nedemokratskom sistemu? Dakle, mi imamo istorijsko iskustvo da su nedemokratske snage 80. Kako je komunizam pao? Dakle, pritisak javnosti, okrugli sto, demokratski uslovi i pad komunizma. Dakle, nama je bilo potrebno 10 godina da se dese izbori u nedemokratskim uslovima da bi pobedila demokratska opcija. Sada ovi nedemokratski uslovi takođe traju 10 godina. I moje pitanje, vi imate veliko iskustvo i sa borbom protiv nedemokratskih snaga i u borbi za demokratiju,
šta je potrebno da demokratske snage pobede u nedemokratskim uslovima. Imali smo žrtvu 1991. godine Branivoja Milinovića, ne moje godište, i Nedeljka Kosovića, policajca. Te stvari ja ne bih voleo da ponovo vidim. To nam nije potrebno kao društvo, jer mi moramo da učimo iz onoga što se sa nama desilo. Ja kad studentima govorim i pričam o tome šta je iskustvo, nije to samo stvar koju smo mi doživjeli, nego nešto što se desilo, pa sad, ako se to desilo, a kroz nas ništa nije prošlo, ništa nismo promenili u našem shvatanju, potvrdili, vidjeli šta možemo da uskladimo i tako dalje, onda to nije iskustvo, to nije iskusan čovjek. Mi moramo da kažemo sljedeću stvar. Potrebna je brojnost, potrebna je ozbiljna motivacija, potrebna je hrabrost, potrebna je ta hrabrost i kuraž ljudi iz opozicije i spremnost na žrtvu. Što je više ljudi spremno na žrtvu, ne žrtve radi žrtve, nego radi cilja, ja želim da živim u jednoj zemlji koja je srećna zemlja i u kojoj su ljudi srećni i zadovoljni. Ja želim da živim u zemlji koja je uređena. Želim da sam zadovoljan, da nisam pod stresom, da imam mogućnost da planiram svoj život, da svoje deci omogućim da i oni budu srećni što žive u ovoj zemlji. To je cilj. Za taj cilj se vredi boriti. I nebitno je kakvi su uslovi. I moje i svačije drugo iskustvo govori. Kad se nađemo u situaciji da su toliko ekstremno razlike u onome što mi sada imamo i ono što možemo da imamo, a nećemo, tada ništa što je nedemokratsko ne može zaustaviti narodnu volju da dođe do promene. Ja zato verujem da će 17. decembra ili bilo kog drugog datuma, pored toga što je Vučić bivši predsednik SNS-a, biti i bivši vlasnik većine u parlamentu, i bivši vlasnik gradonačelnika po Srbiji, a i veoma zabrinuti predsednik koji je već u drugom mandatu, koji će biti uskoro i bivši političar. Kaže se, ništa nije jače od ideje koje je došlo vreme. Ne možete zaustaviti. Osnovno pitanje je da li je sazrelo do promjena. Sjećam se, ono, zrelo je kampanja demokratske davno stranke, davno je bilo, mislim, ono, šljiva je bila kao amblem, ali ono, vi ste kao stranka, dakle, ajde, pošto je, da li ste, ne znam, ideološki ili pravni naslednik starog DSS-a, ali novi DSS, to je to, prepoznatljivi ste kao to, dakle, borili ste se i protiv Miloševića, a i 2012. godine ste takođe bili u delu koje je zahtevao promene. Da li je zrelo? Pa, vidite, posle 12 godina na vlasti jedne političke stranke, u ovom slučaju SNS-a sa svojim koalicijnim partnerima SPS-u, posle 12 godina promašenih projekata, kad kažem projekata, mislim od politike prema Kosovu i Metohiji, gde smo videli epilog sad, pre neki dan, nažalost, onoj nacionalnoj sramoti i tragediji. O tome ćemo posebno. Banjska, znači to je politika, dotle je dovedla, recimo, politika Aleksandra Vučića prema Kosovu i Metohiji. Kad vidimo ekonomsku politiku, gde nam poljoprivrednici ne mogu više da poseju nešto, zato što su osiromašili toliko. Kad vidimo da uvozimo mleko iz Poljske, pa ga sipamo u onaj tetrapak moja kravica, pa varamo potrošače. Kada vidimo da nemamo slobodu medija. Kada vidimo da nam caruju lažne diplome sa privatnih fakulteta. Kada vidimo ko su nam na čelu i diplomate, ambasadori, izvesna Jelena Milić u Zagrebu, čuvena NATO lobijski. Kada vidimo da ne funkcioniše demokratski poredak, zašto to kažem? Vi imate ustavom zagarantovano pravo slobodu govora, okupljanja, političkog delovanja. Vi se okupite da održite jednu običnu političku promociju u Zrenjaninu, Kikindi i Rumi, da delite flajere, porazgovarate s građanima, da čujete građane i da oni čuju vas. I vi dođete u situaciju da vas okruže aktivisti SNS-a, ne dozvoljavaju vam pristup građanima, viču galame, urlaju na vas. To pokazuje njihovu slabost, njihovu paniku, njihovu nezrelost i na kraju, ako hoćete, njihovu bahatost. To nije slika Srbije, to nije slika ni Zrenjanina. To funkcioneri od gradonačelnika pa nadalje ne smiju da rade u svom gradu. A sve to tako saberete, još mnogo toga što nisam rekao. Nadam se da će građani uvideti i prosto
treba poslati to poruku građana svi zajedno. Nije, ne treba da ih bude strah i nije smak sveta ako se promeni vlast. Pa Bogom, pobože, Bože, nikom nije zagarantovana fotelja. Pa zato je višestranački sistem. Da se takmičimo u programu, u idejama. I da se da vlast bude promenjiva. 12 godina vlasti i ovako pogubna je loša politika u svim sferama iziskuje promenu, građani ne treba da se plaše. Ja mislim, nadam se, pored svih ovih grešaka aktuelne vlasti i 12 godina vladanja na ovaj način kako oni to rade, autokratski, da je došlo vreme da se građani probude. Bez građana ne može ništa. Na nama je da budemo, da kažemo ono što smo svi pričali, da budemo pre svega građani u ovoj situaciji kakva je sad u svetu, vidimo šta se sve dešava i na istoku i sad Palestina i Izrael, tako dalje, u ovom svetu ludila, ratova, stradanja, tragedija, da mi ovde pokažemo jednu vrstu pristojnosti, pa ko ćete i solidarnosti, da ne upadnemo mi u tu zamku SNS-a i njihovih, da kažem, bahatog ponašanja od institucija pa do ulice. Mi moramo se razlikujemo, samo tom pristojnošću i tom razlikom i tom alternativom koji hoćemo da pridobimo građane, da pokušamo da ih probudimo iz sna, da kažemo da izađu na izbore, da nije smak sveta promeniti vlast. Pa Bože moj, sutra ako dođe neko od opozicije na vlast, ako ne rade kako treba, opet imate hemijsku olovku izbore, promenite i tu sledeću vlast ako ne rade u interesu građana. Prosto, tako bi trebalo, ja iskreno se tome nadam i to očekujem. Opet kažem, na građanima je, ali je i na nama koji se bavimo ovim javnim poslom. Ja sam uvek govorio i bežim od toga, neću da me svako poistoveći. Znate ono, zbog ovih ljudi koji menjaju političke stranke, pa se bogate na račun politike i tako dalje. Ja sam uvek zastupao tezu, ne, nismo svi isti. Politika je plemenit posao, ako hoćeš da radiš u interesu građana, Srbije, Vojvodine, Zrenjanina, svog grada, svoje mesne zajednice, ako hoćeš nešto da uradiš, da ostaviš neki trag iza sebe, da te buduće pokolenja, na kraju tvoje deca, da kažu, evo, moj otac je dao tu neki doprinos, ili stranka gde je moj otac bio. Znači, moramo tim pristupom i tim načinom i tom pristojnošću i tom logikom da pristupimo građanima i mislim da će, nadam se, i pored ovih nedemokratskih uslova i zatvorenih medija i svega ovoga, da će građani da se probude, izađu na izbore i naravno svako shodno svojoj opciji, a bit će mnogo opcija, dati svoj glas. Kad smo već kod opcija, gospođo Vasić, promene zahtevaju okupljanje, promene zahtevaju da je na suprotnoj strani, odnosno da je alternativa u vidu nekog pokreta ili nekog sveobuhvatne političke ponude koje će objediniti ljude koji treba da budu brojniji od onih koji podržavaju vlast. Vi ste napravili jednu vrstu sporazuma sa Srpskom strankom Zavetnici. Da li je to poziv na ukrupnjavanje desnog pola opozicije? Da li ste imali to kao ideju ili je to jedan sledstveni događaj jer imate dobru saradnju i u parlamentu? Pa, moram da kažem da je na inicijativu istaknutih srpskih intelektualaca poput doktora profesora Miloša Kovića, doktora profesora Ratka Ristića, Čvorovića, Prorokovića i ostalih, koje ćemo svakako u narednim danima i predstaviti, formirana i, da kažem, napravljena jedna takva osovina, osnova za jednu široko nacionalno okupljanje državotvornih, patriotskih, rodoljubivih snaga i u ovoj situaciji to je na čelu sa Srpskim pokretom Dveri i sa Srpskom strankom Zavetnici. Naravno da nije ideja bila samo tad neka dobra saradnja sa Srpskom strankom Zavetnici, ali svakako ta dobra saradnja postoji, ali je pre svega ideja da se posle tolikog vremena istaknuti profesori, istaknuti intelektualci, javne ličnosti uključuju da politički deluju, da pokušaju da se ovaj nakaradni sistem promeni i to je, da kažem, jedna novina, nešto što će biti veoma dobro i što predstavlja alternativu sadašnjoj vlasti. Mi smo, prosto želimo da pokažemo građanima da postoji nada, da postoji ljudi koji nisu kompromitovani, koji su stručni, koji su i javne ličnosti, koji su se dokazali kao privrednici, kao poljoprivrednici, kao profesori na fakultetu, koji su deo ove naše koalicije trenutno i koji bi mogli da promene sistem u Srbiji da sve bude na bolje.
I to je, da kažem, jedna nada koju trenutno nudimo, a pre svega želim, nadovezat ću se samo i kratko na kolegu koji je rekao da građani treba da cene svoj glas, da je to nešto što imaju važno, ta olovka i taj dan kada su izbori, da je to nešto veoma vredno, da ga ne prodaju bud zašto. Jer, a pre svega da zapamte ko je sve šta rekao u predizbornoj kampanji. Da li je neko pre izbora prošle godine obećavao da neće uvesti sankcije Rusiji, jer po Bogu mi svi znamo šta smo preživeli kao građani koji su bili dugo godina pod sankcijama, a posle izbora predlaže rezoluciju da se sankcije uvedu Ruskoj federaciji, u ovom slučaju mislim na stranku Slobode i pravde. Možda malo nije korektno, nemamo ni jednog kolegu iz te stranke da ovde sa nama debatuje, ali moram da kažem da građani moraju da pamte naša obećanja političara koje dajemo pre izbora i da to kažnjavaju na sledećim izborima tako što neće glasati za te ljude koji su rekli jedno, a rade drugo. To se trenutno dešava sa Srpskom naprednom strankom. Oni su obećali da će sačuvati Kosovo i Metohiju u sastavu Republike Srbije. Oni su obećali da ćemo mi biti bolje, da ćemo bolje živeti, da ćemo imati bolji životni standard. Evo, samo te dve teme kada građani uzmu u razmatranje mogu da shvate da ih je Srpska napredna stranka prevarila i da to bude dovoljan razlog da im više ne ukazuju poverenje. A da ne pričamo o tolikom kriminalu i korupciji koji je više nego očigledan, koji je postao prosto kao da je to nešto normalno. Nije normalno niko od državnih funkcionera da krade, da namešta tendere, da podiže visoke cene za neke radove, da izvodi nekvalitetne radove i da za to ne odgovara. Znači, građani, pamtite šta su političari obećali, slagali su vas, nemate potrebe da im pružate iznova šansu, jer vama niko ne pruža šansu u životu dva puta. I imajte to u vidu. Na Gavriloviću, i hajde, neko ovo pitanje bude isto na fonu ukrupnjavanja, odnosno omasovljenja. Ovaj dogovor za pobedu je jedna vrsta širokog pokreta ljudi koji su bili prvo tehnički organizatori protesta Srbija protiv nasilja, a sada vidim da su i politički predvodnici. Vaša stranka je takođe napravila jednu vrstu protokolarne saradnje sa Srcem Zdravka Ponoša, rumunskom partijom i sa strankom Zelenih. E sada, to su neka vrsta koncentričnih krugova na različitim stepenima saradnje, pa bih volio da objasnite gledalcima šta radi građanska opozicija, na koji način se priprema da izađe i da nešto ponudi građanima na predstojećim izborima. Prvo da bude jasno, dogovor za pobedu nije koalicioni dogovor partija. To je jedna vrsta platforme dogovora među ljudima koji su u opoziciji, kažem ljudima, ne kažem strankama, pre svega naravno mislim na stranke, nego na sve ljude koji bi se uključili u opoziciono delovanje. To je jedan protokol na koji način da mi sarađujemo, da bi stvorili jedan front prema vlasti i da ne bude zbunjujuće za građane, da će biti jedna, dve ili tri liste opozicione koje će u tome učestvovati. Da li će biti jedna lista sa desnice, jedna lista sa levice, kako se popularno kaže, ili će biti više tih lista, to ne treba da opterećuje ljude. I baš tome i za tu svrhu služi dogovor za pobedu. Taj dogovor treba bude takav i da mi funkcionišemo tako kao što sad pričamo u ovom studiju, kulturno, argumentovano, sa jednom jasnom politikom, bez iole nekih floskula koje ljudi mogu da vide i da prepoznaju, ali sa jednim uvažavanjem. To je potrebno Srbiji. Uvažavanje. Sad zamislite ovaj studio da se Orlić ovde, ne daj Bože, nalazi, mi ne bi mogli da progovorimo možda dva minuta ukupno svo nas troje. E to je ta razlika koju mi nudimo. Pa narod neka onda izabere od ove, da kažemo, kulturne političke scene. Ko je taj ko će zaista da zavredi njegovo poverenje? S druge strane, ta koalicija i, da kažemo, taj, da kažemo, savez sa željom da napravimo jednu ponudu gde se nalazimo i Demokratska stranka, Srce,
pokret Moramo... Zato nisam rekao koalicija, rekao sam jedna protokolarna saradnja. Protokolarno, tako je, da, da. To je prosto jedna želja da pokažemo da se može sarađivati, da se može ukrupnjavati. Bila je želja da pokažemo da je te impuls važan. Hteli smo da izađemo sa korak ispred, da kažemo, ljudi, moramo da se probudimo, vreme nešto da radimo. Jer mi smo sad skuvana žaba. Mi znamo onu priču da od akvarijuma, što je pričao Zoran Đinđić, da od akvarijuma i ribice možemo da napravimo riblju čorbu, od riblje čorbe ne možemo ponovo napravimo ribice i da napunimo akvarijum. Mi smo u toj situaciji. Mi smo skuvani. Mi smo ta žaba koja je potpuno godinama kuvana i sa strane kad ljudi gledaju i kada pričamo i kada odlazimo recimo i u Evropu pričamo sa kolegama, poslanicima iz drugih parlamenta Evrope, oni kažu, ali vi ste potpuno jedna država koja za nas kad gledamo ne zna šta hoće. Gde ćete? Šta hoćete da radite? Šta radite na Kosovu? Šta radite sa energetikom? Šta radite sa finansijama? Šta radite sa kriminalom? Šta radite sa tolikom korupcijom? Njima to nije jasno. Nijedna država ne bi ovo izdržala. Mi sljedeće godine treba da vratimo 7,35 milijardi evra. Raznih dugova, kredita, rata i tako dalje. I u takvoj jednoj konstelaciji, kada mi vidimo da to sve propada, da tražimo neki ugodni ugao, lagani ugao, neki konformizam, da bi prošli kroz to politički, od toga nema ništa. Od toga nema ništa. Mi moramo da shvatimo da život više u Srbiji ne može da bude lagadan zato što mi to tako želimo. Mi moramo za njega da se izborimo. E kako će ta borba biti? Vidjet ćemo. Važno je da smo krenuli, da se nalazimo na ulicama, da pričamo sa ljudima, da okupljamo ljude, da ih obučavamo da budu kontrolori i da zajedno imamo jedan front. To je taj dogovor za pobedu koji je bitan. Zato je važno da ljudi mislim, bili smo kao kolege, sedimo u klupama, znamo se i zaista smo vredno radili i tu smo. Znate, svi ne možemo da verujemo količinu agresije, nasilja i nekulture koje dolazi sa strane SNS. Ne možemo prosto da verujemo. Mi se svi zgledamo, koliko god da se mi politički razlikujemo nekim stavovima, kao ljudi, ljudski, ne verujemo gde smo došli. Ne verujemo od parlamenta šta je napravljeno. To više nije ni cirkus. To je ozbiljno mene kao poslanika, kao predstavnika, sam išao predstavnik naroda, pa nije to jednostavno, pa treba pročitati zakone, pa vidite, pa razgovarate sa ljudima, pa napravite neku platformu na koju ćete da izađete, da govorite, da kažete, da imate i stas i glas, da prosto nešto iza vas izađe tako da bude smisleno, da se ljudi ne stide što su za vas glasali. Ja se pitam, i pitam građane koji su glasali za SNS, koliko se njih stidi što su glasali za ove ljude? I mi se nalazimo u jednom potpunom medijskom, mađioničarskom pokusu, eksperimentu. Svaki dan postoji komunikacija između Vučića i ljudi koji su zalepljeni i komuniciraju sa njim. Da li televizija, mediji, na bilo koji način, i on drži tih milion ljudi na uzici sa raznim pričama. Što je priča nemogućija? Što je neistinitija? Što je smislenija u smislu, u pogledu toga da je nemoguće da se to desi? Ljudi će u to pre da veruju. To je neverovatno, to je paradoks. Potpuno šizofreno. Znači, pričate nešto što nema veze sa stvarnosti i ljudi u to veruju. A kad pričate ono što je realnost, što je suština, ljudi beže od toga. I u tome je on uspeo. On je uspeo ljudima da ogadi njihove živote i da veruju njegove priče. Ajmo na anketu, a prvo smo htjeli da vas pitamo o izbornim uslovima. Dakle, da li uopšte vredi izlaziti na izbore, da li su i kakvi izborni uslovi ove 2023. godine, da li se razlikuju od izbora 2022. Da čujemo vaše odgovore, pa da ih kratko prokomentarišemo. Bez cenzure. Da li treba menjati izborne uslove? Nemam pojma. Trebalo bi, sve bi trebalo. A kako? E, to ne, to nisam pametna. Pa, mom, ne bi trebalo, što da menjam, šta? Nemam zašto da se menjam, da ne.
Ja odavno to mislim, u suštini treba da se bira čovjek, znači ne može da se bira lista i za te liste da se krije tamo neko koga oni stave, mislim, to nema smisla. Evo, mi imamo 4 poslanika u Skupštini iz Renjenja, znate svi to dobro, ko su, znači skoro da ne komuniciraju među sobom, a niko za njih lično nije glasao, znači tu je kraj priče. I treba da se smanji, znači, proporcionalno broju stanovnika, znači ta skupština je pravljena za zemlju 20 miliona stanovnika, tu ne treba da sedi više od njih 120, 125, a ne 250, mislim. Ne treba. Zašto? Zato što imamo dobrog predsjednika. Što bi menjali? Ne znam, da li imate neku ideju u kom smeru bi trebalo da se menja ili da ih ne menjamo uopšte? Vratiti na staro. Dobro su ovi. Spuštaju na 3 cenu, za to je zajedno za opoziciju odlično. Pa svakako. Mislim. U kom smeru? Pa da bude, mislim, kako da kažem, da ne bude krađe, da ne bude te razne manifetluke kao što je bilo dosad. Znači, treba da budu izbori slobodni, da svi koji kako hoće da glasaju, da mogu da glasaju, mislim, da ih niko ne ometa, da ih niko ne prisiljava i tako. Mislim, to je sigurno dobro da jedan put počnemo lepo da živimo i normalno. Kako mislite, u vezi čega, u vezi svega, ja? Pa možda treba nešto da se menja, nešto da ostane, zavisi sad. U izbornim uslovi, da. U kom smeru? Pa taj konsenzus da bude povećan. Jer ovo je rasulo na sve strane. 100 partija, ne znam se koja, po 5 ljudi imaju i dođu na vlast. Sede u tamoj skupštini i ne donose nikakva rešenja za nas. Bez cenzure. Čuli smo vaše odgovore, da kratko prokomentarišemo anketu. Gospodine Sandiću. Da, pa mislim, treba slušati građane. Treba slušati građane. Meni je utisak kao poslednji gospodin što je rekao, zasedaju tamo i ne donose nikakva rešenja za nas. I odmah mi je kroz glavu prošlo, ja sam predložio jedan amandman na izmenu dopunu zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, član 70 i 70a. To je čuveno gde mlad čovek kad počne radi sa 20 godina i u 60 to ima 40 godina staža, ali nema 65 godina i onda odlazi u penziju i to u tom zakonu kaže to je prevremena prepenzija, i umanjujemo se 4,02, odnosno, znači, za 5 godina preko 20% on ima manju penziju. To sam predložio i amandman, znači, kada, ako se, u tom slučaju, kad dođe do 65 godina, da ima punu penziju, kako bi trebalo da ima. I to je nešto konkretno što većinu građana, da kažem, žulja, pogotovo neko ko je počeo sa 20 godina, vi ga kažnjavate 20% sa manjom penzijom. Ali, prosto, imate većinu koja, ne znam iz kojeg razloga, to nije u interesu i oni to odbiju. Ili recimo kad je bilo za poljoprivredu subvencije, lično ja sam u ime koalicije NADA držao u holu skupštine konferencije za štampu, predlagao subvencije na 18.000 dinara, tada su bila 6. Predlagao otkupnu cenu mleka da bude 15 dinara, odgovor ministarke Jelene je bio da nema para u budžetu za to. Nedelju dana posle toga poljoprivrednici su izašli na ulice, blokirali saobraćaj i odjednom ima novaca i ispunilo se sve, faktički ono što smo mi kao koalicija NADA, ja u ime koalicije tražio, znači bez pritiska na ulici ne može, a kada tražite u parlamentu, ne može zato što je to od opozicije. Tako da ima toga, građani su tu u pravu, ne vide oni tu boljitak. Kako mi objasniti da imamo najskuplji benzin i naftu i još dižemo sad akcize za 8%, a ljudi treba da seju pšenicu, a treba da se voze auto. Čemu to? Da. Nema racionalnog objašnjenja. Nastavit ćemo i u trećem delu. Kratak komentar na anketu, gospođo Vasić. Pa interesantno da je bilo dosta građana koji su za promenu izbornih uslova, ali da nažalost i onih koji se slažu sa sadašnjim stanjem. Ono što me posebno zainteresovalo to je predlog građanina koji je rekao da treba birati po imenu i prezimenu. Mi smo zagovornici te promene izbornog sistema. Međutim, koji sistem izabrati, mešoviti, proporcionalni, po imenu i prezimenu, treba da bude određen na način da se organizuje jedna javna debata istaknutih pravnih, političkih i svih drugih stručnih lica i da se dođe do, da kažem, neke najboljeg izbornog sistema koji bi odražavao
izbore u Srbiji i samo želim da kažem da je nedopustivo i želim da skrenem pažnju građanima da to što im se trenutno ne sviđa, mi ne utičemo kao opozicija, jer odluke donosi vlast. Mi smo imali više stotina dobrih predloga. Od toga, evo kolega je pomenuo jedan, a ja ću pomenuti samo jedan, da smo još kad je bio budžet i rebalans budžeta, mi smo tražili da ne bude linearno povećanje penzija. Zašto bi neko ko prima 10.000 dinara dobio povećanje od 12% i neko ko prima 100.000 dinara? Zašto ne bi ovaj koji prima 10.000 dinara dobio mnogo veće povećanje i da mu se podigne penzija? I pravo da vam kažem, građani treba da shvate da jedan takav veoma razuman predlog vlast nije prihvatila. Gospodine Gavriloviću, komentar na anketu. Zanimljivo mi je to što mislim da skoro svi koji su anketirani imaju utisak da smo i mi deo problema. Jer prosto ne isporučujemo rezultat koji građani očekuju. Da li ste vi opozicija, pozicija u parlamentu, vi kao građani od toga nemate ništa, što nešto neko tamo lepo priča, lepo izgleda, trudi se, govori i tako dalje. Od toga vi nemate rezultat konkretan za vas. I zato želimo da se izvučemo i zato smo hteli da se izvučemo iz svega toga i da pokažemo taj dogovor za pobedu je bitna stvar, da pokažemo da je vrednosni sistem onoga što mi zastupamo potpuno drugačiji. Daću tri primjera, čisto da građani vide neku razliku. Prvo, Demokratska stranka se ozbiljno borila za decu koja su izbačena iz vrtića u Pećincima. Posle mukotrpne gorge od godinu dana, ta deca su ponovo primljena u taj vrtić. Izgleda da je to mala stvar, ali u ovom nedemokratskom sistemu predstavlja ozbiljnu pobedu. Druga stvar je mala hidroelektrana u Dadincu, u selu koje pripada opštini Vlasotince, gde smo uspeli da izdejstvujemo da se obori rešenje o izgradnji mini hidroelektrane i da se više ne gradi. Zbog raznih stvari, jer je potpuno devastirana priroda u tom delu. I treća stvar, vrlo zanimljiva, to smo radili zajedno kao poslanici u parlamentu kad smo izbacili ministra Martinovića iz sale, jer on je persona non grata za srpski parlament. Čovjek koji dođe i vređa ljude koji nemaju decu i govori svakojake stvari ženama i ljudima koji se trude da dobiju decu, a ne mogu, taj čovjek nije zaslužio ne da uđe u parlament, nije zaslužio da bude uopšte bilo kakvom sistemu vlasti, kamo li ministar. To smo uspeli da uradimo. To su razlike koje mi nudimo. Prosto i mi smo deo nekog rešenja, ne samo deo problema. Reklame, a onda treći deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisije Bez cenzure, izbori levo i desno. Hajmo da vidimo o razlikama gostiju koji su u studiju. Gospodine Sandiću, vi ste za promene, ali govorili smo o sada promeni režima, da nam trebaju novi ljudi, a takođe nam trebaju i nove ideje. U kom smeru biste vi menjali Srbiju? Spomenuli ste da francusko-nemački plan jeste jedna motivacija i za raspuštanje Skupštine i za sistemske promene, ali u kom pravcu biste vi menjali Srbiju? Da, znači, ne promena režima radi same promene režima. Nije nama fokus samo, recimo, Aleksandar Vučić. Mora dođe promene sistema. Mnogo toga je pogrešno po nama iz koalicije NADA, Novi DSS i POKS, mnogo je toga pogrešno. Znači, promena kosovske politike, promena ekonomske politike, tu sam nešto i rekao, veće subvencije našim privrednicima, ne stranim kompanijama koji dobiju subvencije pa odlase, veća pomoć našim poljoprivrednicima. Srbija, nažalost, ne može biti poznata u svetu, mada bi ja to voleo, verovatno i vi, po proizvodnji aviona ili čipova ili tako nešto. Mi moramo, imamo takav položaj, Bog nam je dao Vojvodinu, dao nam Maču, dao nam dole Srbiju, moramo budemo poznati po proizvodnji zdrave organske hrane. Moramo biti izvoznici pšenice, kukuruza, suncokreta, mleka, a ne da budemo uvoznici. Promena izbornog sistema, što je, vidimo da većina ovde sagovornika to ističe, promena izbornog sistema
Zato što na taj način, ne samo da ćemo, da će građani imati veće učešće u političkom životu, što će znati tačno koga biraju. Ja sam učesnik 2008. godine većinskom za pokrajinskog poslanika i znam kako to izgleda. Pobedio sam u prvom krugu, bilo nas je 8 kandidata, dobio sam najviše glasova, ušao sam drugi krug sa današnjim kandidatom DS-a i G17, izgubio za 12 glasova na 4000. Čestitao protivniku, to je bio Zoran Babić, čestitao mu pobedu, ali građani su znali za koga biraju. Ko je čovjek, njegova biografija, njegova prošlost, da li je principiran, da li je ostao dosledan svojoj politici ili menjao političke stranke, njegovo obrazovanje, vaspitanje i tako dalje. Znači, promjena političkog sistema i samim tim, kad građani biraju čoveka, da li je to za lokalni parlament, republički parlament, pokrajinski, znači, može da bude čisto većinski, može da bude i mešovit, kao što je bio tad do 2008. godine. Ali, tad će građani imati veću obavezu prema svojoj izbornoj jedinici, gde su ga građani izabrali. Imaće već, da kažem, veću težinu i obavezu prema tih građana da ispuni ono što je obećao. Da ih dostojno, što smo svi pričali ovde, bude pristojno u parlamentu, da se bori za interese svog kraja, svoje izborne jedinice, svog rada, Srbije na kraju krajeva i da ih dostojno reprezentuje. Samim tim ćemo oslabiti moć političkih stranaka. Znate, onda neće moći neko iz SNS-a da naredi 70 njih da izađu i da urlaju, viču i galame tamo na nas u centru grada. Tad ima neku težinu, izabran je na svoje ime i prezime. I bit će i korupcija, samim tim ćemo korupciju, čini mi se, mada da suzbijemo korupciju, mnogo toga, mnogo koraka treba, ali na ovaj način, promenom izbornog sistema, ćemo smanjiti sam nivo korupcije. Takođe ima tu još mnogo stvari, dotekao sam se, lažnih diploma, privatnih fakulteta, to sve treba videti, zavod za štampanje udžbenika, itd. itd. Znači, mora jedna promena sistema, a nama je u fokusu, nažalost, ako se odmaknemo od svog temelja, a temelj je Kosovo i Metohija, ne samo što imamo tamo rudna bogatstva, što imamo 150.000 građana, što imamo naše kulturno nasleđe. I svi potičemo se Kosova i Metohije. I to nam je, naravno, nama, novom DSS-u, pokus kao državotvornoj koaliciji, državotvornoj stranci, u epicentru ovih dešavanja. Znači, nadam se da će imati prilike u toku emisije još da se dotaknemo te pogrešne kosovske politike. Ali to je u epicentru odbacivanja ovog francusko-nemačkog sporazuma, da pokažemo neko dostojanstvo, da pokažemo da smo država, mi smo stari evropski narod, da pokušamo, teško jeste, da se vrate pregovori u okviru Ujedinjenih nacija i da pokušamo da spasemo tamo što se spasti može. Nažalost, pogubna politika Aleksandra Vučića, sve manje Srbije na Kosovo i Metohiji, sve manje Srba, imamo podatak 11% da se iselilo u proteklih godinu dana. Rosu svaki dan hapsi po trojicu, četvoricu Srba, prosto rade baze, rade šta hoće. I ako mi dozvolite, ja sam do 2012. odlazio često i bavio se i humanitarnim radom, pomagao tamo naš narod. Neću sad o tome. Do 2012. nije mogao, da se izrazim tako, poštar da uđe na sever Kosova i Metohije. Poštar. Onaj most je bio zatvoren, Srbi su sve držali. Od 2012. Briselski sporazum dali smo pravosuđe, civilnu zaštitu, katastar, matične knjige, pozivni broj, sad smo dali Gazivode, Valač, prepustili im institucije, suludo izašli iz njih, prepustili im te četiri opštine i sad je tamo katastrofa, naš narod. Ja mislim da nema ugroženijeg naroda nego srpskog naroda na Kosovo i Metohiji sad, ako izuzmemo ova dva, da kažem, rata koje su trenutno dešavaju. Nema ugroženijeg naroda u Evropi i na svetu nego što tamo, kako žive Srbi na Kosovo i Metohiji. Narod ne zna da tamo nema lekova više u bolnicama, nema kiselnika, da ne mogu više za dinare da pazare. Prosto, svi ćutimo o tome. Dotle je dovela politika Aleksandra Vučića i to što on iz dana u dan ponavlja, neću potpisati, majstor je sve dao. Sve je dao, nema šta više da se potpiše. I ako posle ovih izbora kaže, shvatio sam svoju grešku... On je to i rekao, izvinjam se. Da li je rekao da je verovao u Evropskoj uniji i Americi, da je pogrešio? Menjam svoju politiku, odbacujem francusko-nemački plan, pomozite mi da napravim skupštinsku većinu, DSS kaže... Mislim da je sad kasno od toga, nema ništa, Aleksandar Vučić se više ne može verovati. Mi smo do jednog momenta i mislili kad dođe, stani, pani, klacka da će da se odupre. Pređenje Rubikon. Pređenje Rubikon, francusko-nemački sporazum je kršenje ustava, izdaja naše teritorije, 17% naše teritorije Kosova i Metohije, i tu nema nazad, iako smo se nadali i posticali čak, pomagali mu da ne izda, stavljajući stalno u epicentar
Kosovo i Metohiju u našim izlaganjima, možda je žrtvovala našu politiku i našu stranku već godinama zbog Kosova i Metohije. Možda smo verovali do tog nekog februara kada je bila ta velika petorka, međutim, tad se vidjelo da je on nije vuk, kao što se ističe, bit će vuk kad počne da hapše Srbe, izgleda su vukovi samo ovde kad treba da okruže nas i da se bore sa nekim manjim političkim strankama, a nažalost je tamo pokazao se kao slabić i popustio sve i nažalost imamo šta imamo, kažem da nemamo kiselnika u bolnicu, nemamo lekova, da Srbe hapse svakodnevno tamo, da smo im sve institucije sve dali, zauzvrat ništa nismo dobili. Gospođa Vasić, Dveri nikad nisu bili na vlasti, Dveri takođe su protiv francusko-nemačkog plana. Gde biste vi poveli Srbiju posle 17. decembra? Kakvu većinu biste formirali, sa kakvim idejama, na kakvoj platformi? Ovo veliko nacionalno okupljanje o kome sam večeras govorila u ime Srpske stranke Zavetnici i Srpskog pokreta Dveri zajedno sa profesorima, profesorom Kovićem i Ratkom Ristićem i ostalima, ima veoma važne teme koje ćemo i kandidovati i na svim, da kažem, i u svim emisijama i o kojima smo i do sada govorili, koje nismo menjali ni kada su bili prošli izbori, a ne menjamo ih ni sada. Ja ću pobrojati samo neke od njih. To je očuvanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta Republike Srbije. Naravno, tu podrazumeva se očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Republike Srbije, očuvanje Republike Srpske, pomoć, podrška i saradnja sa Srbima u regionu i u rasejanju. Mi se kao i nacionalno okupljanje zalažemo za tu aktivnu, neutralnu spoljnu politiku, saradnju na prostoru ekonomskih svih država, ali i saradnju sa BRICS-om. Mi se zalažemo pre svega za očuvanje tradicionalne porodice, za očuvanje braka, pomoć roditeljstvu. Mi predlažemo jednu ozbiljnu strategiju za očuvanje nacije, obzirom da je posle popisa demografska slika u Srbiji katastrofalna. Pre svega ćemo izaći sa programom politike za mlade, za studente, kako da mlade zadržimo u zemlji, kako da vratimo one koji su zbog toga što nisu mogli da nađu posao ili da obezbede neke uslove za svoju porodicu morali da napuste zemlju, očekujemo da nam se oni vrate. Zatim, pre svega, želimo da smanjimo nasilje, ne samo u društvu, nego i u medijima, na svakom mestu, posebno u državnim institucijama. Tražimo da se zaustavi i hitno spreči dalja bilo kakva politička korupcija, kriminal i svaka vrsta tog kriminala i korupcije, ne samo političke, nego i svake drugo kriminala i korupcije. Važan nam je i taj ekološki patriotizam, zalažemo se da nam životna sredina bude zdrava, čista, da ne uvozimo neke zastarele tehnologije koje će nam uništiti životnu sredinu, da ne otvaramo rudnike ako možemo da se bavimo organskom hranom. Pritom smo mi i te kako protiv Rio Tinta i te kako smo bili protiv i ovako pogrešne fabrike koja se gradi u samom Zrenjaninu, jer je nedopustivo da se na jednom takvom mestu kako je poljoprivredno zemljište u Vojvodini sada radi neka vrsta proizvodnje nekakvih guma koji će i te kako zagađivati okolinu. I ono što nam je, ajde da kažem, jedna od tema koja nam je važna, a to je potpuna promena ove migrantske politike koju trenutno vodi ova vlast. To će takođe biti problem bezbednosti Srbije. Mi to želimo da zaustavimo i da sprečimo. Eto, deo tema koje ćemo sigurno zastupati i za koje se mi borimo i kada su bili prošli izbori, ništa od tog svog programa koji nam je itekako obiman, imamo itekako kvalitetne ljude, nismo ništa menjali i sada to isto kandidujemo. Gospodine Gavriloviću, vi ste po nekom defoltu na jednoj drugoj ideološkoj strani. Ajmo, pod jednom, kakve promene vi nudite, a pod dva, ima li demokratska stranka, građanski deo opozicije, neki zajednički imenitelj sa ovom ponudom? Ako pretpostavimo da će možda ova patriotska opozicija ići u jedno ili u dve kolone,
Ne znam koliko će kolona biti na ovoj... Da, mi smo nepatriotska. Molim? Mi smo nepatriotska. Ne, ajde da kažemo, pa ne, oni, su, tako, da, sebe, da, oni da. Tako sebe zovu državotvorni, patriotski, desni, konzervativni, kako god da ih pa, nazovemo. Moje familije je bilo dosta onih koji su dali život za slobodu ove zemlje, nekoliko njih jako poznato, od Miora Gavrilovića pa do drugih ljudi koji su u tome učestvovali. I moj otac, i dede, i pradeda, svi su bili članovi Demokratske stranke. Ja sam četvrto pokolenje koje prosto u Demokratskoj stranci vidi jednu vertikalu koja je potrebna ovom društvu. Što se tiče Kosova i Metohije, mi kao narod i predstavnici ovog naroda često dajemo, po mom sudu, mišljenja i izjave koje su neutemeljene. Smatram da mi imamo kao narod, i to mi govorimo, iz Demokratske stranke i profesor dr. Zoran Lutovac i ja i druge kolege, da Srbija ima na Kosovu legitimne državne interese, pravni interese, ekonomski interese i tako dalje. Međutim, mi smo stegnuti sa nekoliko pravnih okvira koji su nam skučili prostor u kome možemo politički da delujemo. Nemoj da zaboravimo Kumanovski sporazum, koga je potpisao, ko je tada bio u vlasti. I onda su sada naterali generala da potpiše taj sporazum, da bi oni kao bili čisti, mi nismo stavili potpis. Mislim, to je prosto neprimereno. Taj Kumanovski sporazum je takav da se njim tražilo da se kroz rezoluciju, kasnije se ispostavilo 1244, inkorporiraju i sporazumi iz Rambujeja, koje nismo htjeli da prihvatimo, pa su nas zbog toga bombardovali. Pa onda dolazi do Briselskog sporazuma. Briselski sporazum ko je potpisao? Pa ista ta vertikala SPS, JUL, radikali i sadašnji naprednjaci. A onda dolazi do Vašingtonskog sporazuma. Po mom mišljenju, to je jedan od najgorih sporazuma koje smo imali. Mi priznajemo Jerusalim kao glavni grad Izraela, iako je to po međunarodnim konvencijama jednih nacija nije dobro uraditi, radili smo protiv tih konvencija. Jel? Ali svojevremeno prima Vučića na Tanjahu u Izrael. Videli su se tamo i on kaže pozdravljan stari srpski narod koji je prijatelj izraelskom narodu još iz vremena Rima, Rimske republike. I onda sad taj stari srpski narod pomaže srpskom narodu tako što priznaje Kosovo kao nezavisnu državu, a iza toga svega stoje izjave raznih novinara i vrlo uticanih ljudi da je Vučić molio ministra spoljnih poslova Izraela i Grčke da priznaju Kosovo. Zašto se time ne pozabavi tužilaštvo? Gde ima da predsjednik države zamoli nekog ministra spoljnih poslova druge države da prizna nezavisnost nekog dela teritorije gde je on predsjednik? Sa druge strane, mi posle tog Vašingtonskog sporazuma gde on sedi zajedno sa predstavnicima Albanaca sa Kosova i potpisuju razne sporazume gde se svašta govori i tako dalje, ni jednog trenutka ne kaže ja se s tim ne slažem. U međunarodnoj areni to je gotova priča. Da ne razblažemo tu sada situaciju. I na kraju imamo sporazum nemačko-francuski na koji on pristaje, kao ne potpisuje ga, ali u Ohridu sprovodi sporazum koji kaže nema veze, sad ćemo da krećemo na realizaciju francusko-nemačkog sporazuma. Ništa mu ne veruje. I savjetujem građanima da ništa ne veruju Aleksandru Vučiću. Nikad kaže da je dobar dan, da proverimo kroz prozor da li zaista je dobar dan. Bukvalno smo došli do te situacije. Demokratska stranka smatra da smo morali da direktno razgovaramo sa Albancima. Kada budemo našli dogovor sa Albancima, naći ćemo rješenje za kosovsko pitanje i za ovaj region. To je mlad narod koji raste, mi smo, kaže kolega, star narod jeste, ali smo stari ne samo po čuvenju i istoriji, nego smo star narod. Ne podmlađujemo se. Mi moramo da budemo mudri i da nađemo način da sarađujemo sa ljudima u našem regionu. To je naš zadatak i mislim da to možemo da uradimo. Jesu li ovo koraci ka tome, odbijanje tog plana? Može li se postizborna platforma napraviti Pazite, da većina ja, u Skupštini... Više bih usmerio pažnju na to da vidimo... Predloži neku drugu, drugu politiku. Ja bih više usmerio, lično govorim sada, više bih usmerio pažnju na to da razgovaramo sa Albancima, da vidimo da li postoje neke zajedničke tačke koje su nama
Zajedničkom interesu. Daću jedan primjer. Za sada razgovaramo preko Nišana. Daću jedan primjer. Obilić. EPS je finansira Obilić godinama. Zašto Obilić ne bude dat Srbiji na upravljanje 50% Obilića na 100 godina? Primjera radi. Jer je legitimno i ekonomski i pravno. EPS i država Srbija je finansirala taj objekat, tu privrednu delatnost. Postoji pruga od Obilića do Tentajbe. Tamo postoji kvalitetan ugalj, onog kvaliteta koji je potreban Tentu. To je sve rađeno, inženjeri su proračunavali decenijama, godinama je to rađeno. Na taj način ljudi dole u Prištini će imati mogućnost da zaposle dodatne ljude, radnike, imaće otvorići neka radna mesta. Mi ćemo moći da kupujemo i pokazat ćemo da može da postoji saradnja. Ako u tom segmentu životnih problema ne možemo da napravimo saradnju, mi ne možemo naći rešenje koje je dobro i trajno. A to nam je potrebno. Postoji priča da uspešni ljudi prave dobre stvari, dobre ljudi prave trajne stvari. Danas mi moramo da budemo i uspešni i dobri ljudi da bi napravili rešenje. Kakvog sve rešenja može da bude, vidjet ćemo. Ali ne smemo da se ponašamo tako da ćemo zauvek ratovati. Mislim da ta poruka koju sada provejava i koju šalje Vučić je jako, jako loša. S druge strane, šta je naša ponuda? Naša ponuda je Evropska unija. Zašto mislimo da je to važno? Izuzetno važna stvar. Evropu treba posmatrati kao dve stvari. Kao pravni jedan temelj onoga što Evropska unija jeste. To je najsavršeniji oblik zajedništva, saradnje države na temeljima ozbiljnih prava i ljudskih prava i radnih prava, ikada u ljudskoj civilizaciji. I tamo je nama mesto. Sa druge strane, Evropa je politički sasvim drugačija. I da li je ona sebična? Jeste. Ona gleda svoj interes. Da li se mi nalazimo na putu njenih interesa? Sada ne. Ali da li će to se promeni? Pa da, politika uvek je kao kriva reka, nađe neki svoj tok. I mi sad, kao političari, moramo da nađemo i način da imamo neki zajednički interes i sa Evropskom unijom, sa većinom Evropske unije. Ali ovaj pravni temelj Evropske unije je vrlo bitan za građane, da znaju šta je važno. Da sve ono što postoji kao vrednost koju je iznedrila Evropska unija, to su i ljudska prava pre svega, poštovanje ljudi, da ne pričamo o tome protok ljudi, dobara, finansije, investicije i tako dalje, to je naravno nešto što je na tome izgrađena Evropska unija, ali način na koji države vide svoje građane, vide ih na radaru, oni za njih postoje, oni su spremni da brane tu svoju državu zato što im država nešto pruža i daje. Ako ta Evropska unija kaže mi stojimo iza ovog plana Šolca i Makrona, uzmite ili ostavite, vi toj Evropskoj uniji kažete šta? Mi smo razgovarali o tome i mi smo rekli otvoreno i jasno da mi ne možemo da podržimo taj plan iz nekoliko razloga, najveće samo tri. Prvo, garant tog plana je čovjek koji ne može da bude garant tog plana. Čovjek koji je ucenjen, koji je obećao milion nekih stvari, koji mi ne znamo koji je obećao, ne može. Njega eliminišete, njega ste pobedili već, 18. decembra. Dalje? 17. uveče. 18. slavimo, jel? Druga stvar je da ćemo, da je napravljen tako da nije bilo moguće da narodni poslanici i bilo ko učestvuju u kreiranju, ako postoji neki sporazum, da možemo da gledamo te sporazum, da pogledamo, damo amandman. To je vrlo važna stvar. I sa treće strane, zašto se sporazum pravi daleko od očiju javnosti? I zašto se to radi tako da se nama samo isporuči i kaže ovo je sporazum? Dolazite u situaciju. Istorija pokazuje tako se pravio i Dejtonski sporazum, i Rambujev sporazum, i Beogradski sporazum. Da, ali Skupština je tada što tiče Dejtona drugačije reagovala. Ona je izglasala... Kad je bio potpisan. Ako dozvolite. Evo. Ne, ne, izglasala je ljude koji će ići u delegaciju. Ako dozvolite vi, kolega. Naravno, pitanje za oboje, pošto sam dva pitanja postavio, evo da završemo vašim odgovorima. Ima li nešto što biste potpisali, ono što je gospodin Gavrilović rekao, odnosno postoje li neka mogućnost postizborne saradnje sa ovakvom platformom? Evo, izvolite vi, gospođo Vasić. Pa, mislim, stvarno je rano bilo šta govoriti sada o toj nekoj postizbornoj saradnji. Bilo bi neozbiljno na takav način razgovarati. Mi imamo naš program, naš ustav i zakone ove zemlje i smatramo da treba sarađivati sa onim ljudima koji to poštuju.
A s druge strane, želim da kažem građanima da je Evropska unija više puta na primjeru Srbije pokazala koliko je licemerna, koliko je neiskrena i koliko u stvari ona nas ne želi. Ona Srbiju želi poniženu u tu Evropsku uniju, bez Kosova i Metohije. Mi na to ne pristajemo i to je po svim istraživanjima reklo više od 85% građana ove zemlje. Okay. Oni ne žele... Okay. Jasan je vaš anti-EU stav. Mi nemamo anti-EU stav. Mi želimo saradnju sa Evropom nacija, ali ne sa ovakvom trulom Evropskom unijom i sa ovakvom birokratijom koja svakoga dana nameće nove uslove i nove rampe postavlja Srbiji. Menjate li ali... Srbiju zajedno sa poslanicima Demokratske stranke ako i oni imaju ovaj stav prema planu Evropske unije? Mislite mi na francusko-nemački plan da se odbaci zajednički stav u tom Gospodin Gavrilović je to rekao, zašto ne možemo da podržimo taj stav? Ja sam dobro razumeo. Svakako smo za to i da se poništi prethodni sporazumi, ali moram samo da kažem zbog vas i zbog građana informaciju da je to, nije to skoro, ali ja sam u martu bila u Briselu kao neko ko je novi poslanik ovog saziva Narodne skupštine i tamo smo direktno od evropskih parlamentaraca čuli, a čule su i demokratski prozapadno orijentisane stranke, čiji su narodni poslanici također bili tamo, da oni nas neće primiti ni te 2030. koliko nam zvanično kažu. Znači, ljudi moji, oni nas ne žele. Mi ne želimo da obmanjujemo građane sa nekakvim ulaskom u tu Evropsku uniju kada nas ne žele. S druge strane, licemerno ponašanje Evropske unije se ogleda baš na primjeru ljudskih prava o kojima govori kolega Gavrilović. Pogledajte koliko su oni tražili da se ta ista ljudska prava poštuju na severu Kosova i Metohije, na bilo kom metru kvadratnom teritorije Kosova i Metohije. Tamo ništa, ali apsolutno nikakva prava, a ne ljudska, nemaju Srbi. 24 godine teritoriju Kosova i Metohije za nas je okupirana. Znači, uređuje Evropska unija zajedno sa Ujedinjenim nacijama i oni nisu postigli taj nivo demokratije o kojoj govore i koju traže od nas. Znači, vi 24 godine radom na Kosovu i Metohiji sa svim tim institucijama, sa svom tom vojskom, niste uspeli da primenite ni jedan ni jedan nivo te demokratije o kojoj vi pričate i o čemu i šta mi možemo njima da verujemo. Znači, ako mi u Evropskoj uniji kažemo da kosovskim Albancima smetaju i mrtvi Srbi, pa im prekopavaju groblja da bi se zatro svaki srpski trag, i na to Evropska unija ne reaguje, a imaju svoje ljude tamo. Moram i vas da pitam, SNS isto kaže nećemo u Evropsku uniju, odbijamo francusko-evropski plan, francusko-nemački plan, Dveri kada kažu... Kada ste to čuli? Oni su kažem, prihvatili... posle izbora kažu to. Vi pa izvinite, šta? Oni govore o tome da su patriotska opcija punih 11 godina, dobro, a rade na izdaji Kosova i Metohije. Već smo čuli da su predali sve što je moglo da se preda. Zaokreti su mogući u politici. Pa mislim da u ovom trenutku nisu mogući, da oni za tu neodgovornu i izdajničku politiku treba budu kažnjeni na izborima, tako da više nemaju mogućnosti da bilo šta odlučuju u ovoj Srbiji. Okay. Sme Sandiću, isto pitanje. Dakle, imali ovde barem pruženog prsta neke saradnje posle izbora? Pošto Aleksandra, ajde, dozvolit ćete mi prema što odgovorim na pruženi prst, sve je to u redu. Kad sam govorio da promene moraju biti u fokusu, promena sistema, znači promena kosovske politike, promena ekonomske politike, politike prema poljoprivredi, socijalne politike, narod teško živi. Zaboravio sam, kažem, promena spoljne politike. Vidite, Evropska unija je dobro zamišljena i funkcionisala do nekih možda pre 20 godina na dobrom principu. Zadnjih 20 godina nije to ta Evropska unija. Videle se i kod njih da nema prvo solidarnosti. Jedni od drugih su krali vakcine kad je bila koronavirus. Jedna od države Evropske unije. Kad je bila migrantska kriza, nije bilo solidarnosti. Znate, Mađarska i ostale zemlje, tako dalje. Ekonomska, takođe, kriza velika. Pa se tu vidjelo da veće bogatije zemlje dobijaju više novca, one manje, mesto dobiju više, one su dobijali manje. Znači, nije više to ta Evropska unija, a druga stvar,
Evropska unija se nama, nažalost, ja kažem nažalost, pokazala kao, ajde budem blag, nije saveznik. Evropska unija od Eulex misije koja je došla Kosovo i Metohiji pomaže stvaranje te lažne države Kosovo. Znači, direktno Evropska unija. I ovaj predlog francusko-nemački, to je, ajde kažemo, evropski predlog. E sad dolazimo na taj predlog. To je kolega dobro govorio o... Mi moramo u rešavanju pitanja Kosova i Metohije držimo dve stvari. Unutrašnjeg i spoljnjeg prava. Spoljnje pravo je rezolucija 1244, unutrašnje našeg ustava. Taj francusko-nemački sporazum se kosi i sa rezolucijom 1244 i sa našim ustavom. I zbog toga on treba da se odbije. Saradnja sa Evropskom unijom, da, sa svim zemljama Evropske unije, kao što i sad sarađujem. I sad nam dolaze investicije, opričali smo, pa investicija što je otišla je iz Danske, što je bila u Mitrovici. Pa druga investicija, znači oni dolaze, investiraju ovdje, imaju jeftinu radnu snagu, imaju vrednu radnu snagu. Znači mi sarađujemo s njima i tako, ali učlanjenje u momentu, i sad pazite još da budemo mazohisti. Oni kažu da nas neće do 2030. A znate, bila je priča posle 2000-te, isporučite Ratka Mladića, ne znam, Slobodana Miloševića, Lazarevića, Pavkovića, sve srpske generale, bit ćete odmah primljeni, dobijate novac i tako dalje. I sad to ide ucena za ucenom. Sad treba da priznamo i kako ćemo ući u Evropsku uniju. Pa oni direktno kažu, nemojte da citiramo sad sve evropske zvaničnike. Možete ući ako priznate nezavisno Kosovo. Bez tog, da se to problem ne reši po njima, ne možemo biti član Evropske unije. Znači, pa kako? Ajde, postavim pitanje, kako ćemo ući u Evropsku uniju? Bez Kosova i Metohije, pa ne ide, neće da može, bar po nama iz koalicije nada, a i po 80% građana Srbije. Saradnja sa Evropskom unijom, saradnja sa BRICS-om, vidimo, nije više svet unipolaran, nije više Amerika sve i svija. Imate tu i jača ekonomski, Kina, Rusija, neke druge zemlje, da ih ne nabravimo i tako dalje. Znači, treba tražiti saveznike, biti sa svima prijatelj, jačati našu državu, ekonomski, vojno i svakako drugačije, i čekati, da kažem, momenat i diplomatskim putem, ne ratom, diplomatskim putem, pokušati, da kažem, a do tada ne potpisivati ovako neke dokumente kao što je francusko-nemački sporazum, i slažem se s kolegom, taj vašingtonski sporazum je katastrofa, kakva mudrost naših državnika da priznamo Jerusalim, a za uzvrat Izrael prizna nezavisno Kosovo. To samo govori o, da kažem, slepilu i nedržavničkim potezima naše rukovodstva, naše predsednike. Minut, jedan odgovor. Evo, nastavit ćemo u četvrtom delu, dobijate odmah reč, reklame, pa završni deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Finale emisije Bez cenzure, tema izbori levo ili desno. Počeli smo da pričamo i o onoj fazi posle izbora, ali gospodine Gavriloviću, daću vam šansu da se nadovežete na diskusije i gospođe Vasić i gospodina Sandića. Vi ste pravi, Sandića. Kažem, vi poštujete demokratske procedure, za razliku od Orlića. Pa, da. Ja sam čovjek zalutao u ovo doba, demokrata sam, pa hajde, svako ima pravo. Hvala, imam jedno pitanje za kolege. Da li ćemo onda, da u slučaju da se menja politika, da se onda ugasi Ministarstvo za evropske integracije i da li ćemo vratiti sve pare koje smo dobili u Evropske unije za razne projekte koje smo imali. Prosto, kakav je onda u toj politici koja je zaokret naš odnos prema Evropske unije i institucionalno, a i privredno? Ne, niko nije rekao u ovom momentu, uvaženi kolega, da mi ne sarađujemo s Evropskom unijom. Pazite, ti fondovi što dobijemo ta sredstva, 80% tih sredstava se njima vrate. Znači, nije to baš tako. Ali ne zatvarati vrata, pa niko ne govori, pa niko nije lud u 21. veku da pravi sebi izolaciju svojoj državi i svom narodu. Znači, saradnja koja je sad i na ovom nivou, ali uz jasan stav da ne možemo da prihvatimo nešto što je suprotno. Vidite, nekad će vaš neko i ceni kad pokažete da imate stav, da ste državni. Ako neko vidi da može da vas gazi jednom, dva put, gazi će vas do kraja. Znači, moramo tu malo da se odupremo, saradnju da nastavimo, a niko nije rekao da se u budućnosti neće nešto. Da li vi u rukavu imate onu kartu kojom je Aleksandar Vučić izašao kada mu je Kvinta ponudila Scholz-Macronov plan, kada je rekao nekoliko puta su mi jasno rekli kakve sankcije Srbija može da očekuje ako odustane od ovog plana. Imate li to na umu ili jednostavno projektujete ako Srbija odustane od eurointegracija, ulazimo u izolaciju? Ja sam lično pričao sa europarlamentarcima i to je laž. To je laž. Znači, ne možemo, nije to igra Stapa i Šargrepe. Možda su njemu rekli da će onda ima neke sankcije. Znači, sad ovaj
priča o tome da smo napisali pismo Boreliju i rekli to što smo rekli. Prosto je to jedna reakcija koja je prirodna sa naše strane, jer smo više puta, ja sam, kažem, učestvovao u tim razgovorima sa europarlamentarcima, imao sam prilike da razgovaram i stičem utisak da Evropska unija, ja kažem, politika je nešto drugo, pravni sistem Evropske unije je potpuno nešto treće. To su različite stvari, potpuno. Politika nikada nemojte poistovjetivati sa pravnim nekim sistemom jedne države. Unutrašnje pitanje, država će čuvati taj tvoj pravni integritet koji je važan, odatle izvire njena moć. I ta moć koju mi nemamo, a demokratski kapacitet nam je važan da bi rešili problem Kosova ili bilo čega drugog, i on je bitan. Zato je taj pravni segment izuzetno važan. Politika je način kako vi ostvarujete svoje ciljeve. To radi još što je Evropska unija. Njoj je cilj da ovde nema problema. Oni žele stabilokratiju. I to su često bili naši pregovori, želite li stabilokratiju ili demokratiju. A da li joj vi donosite nove probleme? Baš zbog toga smo mi onda rekli, ako vi hoćete da kažnjavate na bilo koji način, pošto Viljana von Kramon je rekla da će da razmišljaju o tome i da će uvesti neke sankcije Srbiji zbog poteza koje Vučić radi, onda smo mi rekli, čekajte, pa zar on nije vaš partner? Zar ne hvalite njega u postupcima prema vladavini prava, slobodi medija i tako dalje? Pa što onda sa njim ne razgovarate? Njega kažnjavate. Što kažnjavate nas koji godinama govorimo da ne radi na pravi način i da Srbija nije zemlja koja može još uvek da ima taj kapacitet koji nam je potreban. Ali to je neverovatno. Dakle, ja inače sam ovako nostalgičan i volim da se vraćam u prošlost i u mladost. Dakle, terminologija i ponašanje političara opet me vraćaju u 90. Dakle, opet se barata rečima kao što su rat, kao što su sankcije. Ovako su govorili ljudi koji su odlazili na zapad 90. godina, kaznite Miloševića, nemojte da kažnjavate srpski narod koji je nevin. To su iste reči. Vučić vas optužuje da dok on deli mamografe i magnetne rezonance, vi tražite da se sankcije uvedu Srbiji. Pa to je Milošević optuživao Đinđića i Raškovića. Kad mi Vučić pokaže da može sam da uzme ekser i čekić i da okači sliku o zid, a da stoji ravno, ja ću da verujem da je on sam zaradio mamograf. Nego je najlakše da uzima pare od privrednika koji uplaćuju u budžet i od svih građana i celog naroda i onda kada ja sam kupio mamograf. Šta smo mi u vrtiću? Gde smo? Dobro, jeste li tražili sankcije? Dakle, optužuju vas i na Twitteru i na javnom servisu, odnosno na nacionalnim frekvencijama, vidio sam da je Pink to objavio. Pa sad sam rekao. Znači, sad sam to rekao. Vi ste tražili sankcije za ličnost? Pošto vam je Kramon je rekla da želite. Pa to sam ne radi, za svoje, izvinjam se, kolego, svoje poštovanje građanske opozicije i pogotovo demokratske stranke sa tradicijom i tako dalje. Ajmo da prokomentarišemo to pismo. Pa mislim da, ja sam čitao, ja sam pročitao to pismo i verujte, ne znam kako da, čini mi se da, ko je pisao to pismo, ne znam tačno koga je pisao, taj ne poznaje srpski narod. Stvarno je samo inat. On mobiliše narod. Naravno, mobiliše narod. Znači, ne srpski narod ne vole to. Svašta je kroz istoriju prošao. I to da se mi žalimo u ovom momentu Evropske unije, a vamo hoćemo da odbijemo plan koji je došao Francusko-Nemačka, odnosno iz Evropske unije, a žalimo se na neka svoje, ok, ne valja ovde mnogo i sve što je u tom pismu rečeno. A kome da se žalite? Ali nemojte da iznosimo naš prljav veš u Evropske unije, da molimo njih za pomoć. Nećemo je dobiti. Kao prvo, one koje to čitaju, vratno se samo onako šeretski nasmeja. Od njih u tom pogledu nećemo. Mi ovde treba da se izborimo sami. Ako čekamo pomoć, bit će samo kontraproduktivno. I mislim, ja lično sam protiv tog pisanja i neprijatno sam iznenađen, mislim da je to velika greška. Pa, potpuno se slažem da Evropska unija i te kako poznaje situaciju u našoj zemlji, da mi ne trebamo da pišemo nikakva pisma, tu sam saglasna. Oni su svesni ko je Aleksandar Vučić, na koji način vlada u ovoj zemlji, ne treba mi ništa da im kažemo, ali oni sprovode svoju agendu preko Aleksandra Vučića, preko Srpske napredne stranke, preko svih onih funkcionera, ministara koji sve sprovode ono što Evropska unija od njih traži. Malo pre je bilo pitanje, ta ekonomska saradnja treba da se nastavi i opet kažem, mora da bude na jedan ravnopravan i na taj tržišni način, a ne ucenjivački kako to radi Evropska unija. Ta pomoć Evropske unije koja nam stiže, veliki deo se troši bukvalno na prevod i pisanje tih zakona koje nam Evropska unija predlaži i koje mi, odnosno Srpska napredna stranka, maltene, kao da i Google prevodi, usvaja u Narodnoj skupštini. Mi
odnosno oni troše taj novac iz Evropske unije, da promene zakon, primjera radi o otpadnim vodama, koji se, nekoliko rečenica se promenio zakon u Evropskoj uniji. Mi smo ga, na primjer, usvojili 2016. I sada se čitav taj novac i deo novca troši da se iznova taj zakon promeni za nekoliko rečenica, a pitanje je kada ćemo mi ući u tu Evropsku uniju. Znači, i gde god Evropska unija daje neki novac, mora da, da bude učešće i Republike Srbije. Znači, mi isto finansiramo sve to, i mi bi trebali da poštujemo više i svoj novac i svoje građane, a pre svega da poštujemo interese Srbije i građana. Ako se Evropska unija zalaže da se otvori rudnik Rio Tinta u Loznici, pa koji su to srpski interesi? I zašto bi mi takav projekat, pa čak i da su neke pare u pitanju prihvatili, takve projekte a priori se odbijaju, jer to nije interes Srbije i građana Srbije. I da ne nabrajam dalje, ali ajmo sada o rejtinzima pre nego što pogledamo anketu. Evo, sada da li ove agencije formiraju javno mnjenje ili nam obznanjuju kakvo je javno mnjenje. Dakle, agencija Stata je pre dva dana objavila rezultate. SNS je na 36, nešto posto, SSP 8,6%, mislim da je Miroslav Aleksić na 7,5, SPS na 7, da ne govorimo, Dveri su na 3,6, Nova DSS je isto tako 3, nešto, Zavetnici takođe, svi ostali su ispod 3%, Ponoš je na 4,6, čini mi se. Dakle, da ne ulazim u kredibilitet tih agencija, na kakav vi odziv glasača računate, odnosno kojim rezultatom biste bili zadovoljni? Ajde, to je jedno pitanje, i drugo, možete da se referišete i na ove podatke koje su preneli mediji vezano za ta istraživanja javnog mnjenja. Pa mi smo stranka koja se mnogo ne obazira stvarno na istraživanje javnog mnjenja i mislimo da su brojke promenjiva kategorija, i vidite, kad smo bili na 1%, nismo odustali svojih političkih stavova i principa. Mi smo našu politiku godinama možda i žrtvovali vezano za stav prema Evropskoj uniji. Od 2008. godine govorimo da su Evropska unija i Kosovo i Metohija vezan proces. Dok su drugi govorili, to su dva razvojna procesa. Mi smo govorili, to je sistem spojenih sudova. I kad smo imali 1%, nismo odustali od ovog stava što ga ja večeras iznosim i što ga je izneo pre nedelju dana ovde dr. Miloš Jovanović. I svi, da kažem, i profesor Branislav Ristivojević, dekan Pravnog fakulteta u Novom Sadu, i profesor Miloš Stanković, koji je sad u predsedništvu, i profesor Siniša Atlagić sa Fakulteta političkih nauka, i tako dalje. 5-6 uglednih profesora su nama u predsedništvu i rukovodstvo patriotski. I nećemo odustati od naše politike, da li je 1% ili 21%. Ta istraživanja, opet kažem, to je promenjiva kategorija. Kako se stvari razvijaju, kako dođete do građana, kako prezentujete svoju politiku i da li vas ta politika, da li vas u praksi demantuje ili ne, to će dati rezultat. Da li su sad, Miloš Jovanović je, čini mi se, bio treći na listi za predsjedničke izbore pre godinu, dve, imao je preko 6%. Znači, nikakav problem, mi nemamo sa tim i da budemo na 4%, ali nećemo menjati politiku. Ali smo ubeđeni kad tad ova politika koju sad zastupamo i koja se pokazala posle evo par godina, da smo sve ovo što smo tad govorili bili u pravu, da će građani to prepoznati i da će dati rezultat. Naravno, ima istraživanja koje su naručena, koja su prorežimska, koja nisu, koja su kredibilna, ali da kažem opet, imate svoju jasnu politiku, nemojte da se savijamo kako vetar duva ili na osnovu rejtinga pa da se prilagođavamo. Moramo biti ozbiljni ljudi, principijelni, držati se svojih stavova, ako ih građani prepoznaju. Ja za ove stavove borim se 20 godina i nemam problem da budem jedini. Ja ću da kažem da je francusko-nemački sporazum protiv ustava i da nije dobar za Srbiju, srpski narod, i kosi se sa našim srpskim nacionalnim interesima. Da budem jedan jedini, to ću da iznosim. Kojim biste rezultatom bili zadovoljni? Kratko. Pa ja iskreno vam kažem... Vi ste na prošljim izborima osvojili 4, koliko? Dr. Miloš Jovanović oko 6%, a lista preko 5% parlamentarna. Očekujemo da se, opet kažem, zavisi kako bude kampanja, koliko na mediji budu, svima nama iz opozicije, koliko mediji budu
pristupačni i otvoreni, ali svakako očekujem da prelazim u cenzus, to je sasvim sigurno koalicija NADA, dok Miloš Jovanović, očekujem od ostalih političkih stranaka i ove koalicije Dveri, Zavetnici i od Demokratske stranke, da ćemo svi da pređemo u cenzus, vidjet ćemo samo da li posle saradnja i na kom nivou može... Idete u istoj formaciji na izbore? Pa za sad je to koalicija NADA, to je jedina koalicija koja evo, godinu dana nije se raspala, nego je ostala na čvrstim smo temeljima, jasnim političkim principima, da li će doći još do širenja i ne, da ostavimo još koji dan, ali za sad je to koalicija NADA, dr. Miloš Jovanović. Vlasić, isto pitanje. Pa da, evo, ja ne bih da komentarišem ta istraživanja, primjera radi, mi imamo neka nova svoja istraživanja koje smo radili, koje nam pokazuju čak da smo druga po jačini politička snaga u Srbiji, da smo jedna prava alternativa sadašnjoj vlasti, da zastupamo ono što misle i govore građani ove države u velikom procentu, a to je, već sam rekla, očuvanje Kosova, ne sankcije Rusije, očuvanje Republike Srpske, jedno veliko neulasku u NATO, o tome nismo govorili, pomoć domaćem privredniku, poljoprivredniku, preduzetniku, dosta te subvencije, dosta je dato stranim investitorima i mislim da to treba da prestane, da se daje domaćim i poljoprivrednicima i privrednicima i preduzetnicima, da se okrenemo i toj organskoj hrani, organskoj proizvodnji. I mi smo već, kao što sam i rekla, krenuli i organizovali nekoliko tribina. Postoje naravno pritisci, neke tribine nam nisu bile dozvoljene u skupštinama, opštinama, primjera radi u Kragujevcu, tu prvu, to prvo veliko nacionalno okupljanje koje smo bili najavili, morali smo da održimo u nekom privatnom prostoru, ali naravno nećemo odustati. Evo smo na terenu, razgovaramo sa građanima i prosto želimo da im kažemo da ćemo zastupati njihove interese u parlamentu Narodne skupštine i od toga nećemo odstupiti. Gospodine Gavrilović, evo još jedan podatak iz istog istraživanja, da kada bi stranke koje su bili tehnički organizatori, naravno i javne ličnosti koji su bili tehnički organizatori protesta Srbija protiv nasilja, izašli na u okviru jedne liste, mogli bi da dobaci do 39%, to je sada jedan ovako B kategorija, kada bi bilo. Dakle, čime biste vi, kojim rezultatom biste vi bili zadovoljni i kako ocenjujete ovaj stvar? Ja bih bio zadovoljen rezultatom da dobijem 50% plus 1. Koliko je to realno? Na izborima, pa ti mi bi bio zadovoljan. Da li je realno? Zavisi, mislim, prosto ljudi, morate znati da smo mi imali 1,5% neku podršku kao stranka 2000. godine, a da smo posle dobili na izborima za mesec dana i nešto, 35 dana je trajala kampanja 2000. godine. Ali, gospodine Sandiću, moram nešto da kažem. Pričate o principijelnosti, a rekli ste da ste pročitali to pismo koje smo poslali Boreliju, očito niste dobro pročitali, tamo ne postoji da se mi žalimo nekome, to nema nigde, ni jedna formulacija, ni rečenica. I zanima me, odakle vam taj utisak, mislim, kažete, to nije pismo koje će shvatiti srpski narod, to nije pisano srpskom narodu, to je pisano Evropi i ljudima koje predstavljaju. Ako vi mislite da treba da dobijemo sankcije kao ceo narod zbog postupaka koje radi Vučić, onda to javno recite. Jer to je to. Mi to nećemo. On je sam napravio problem. I sam neka odgovara. Što da odgovaramo svi mi? Na to se slažem, ali nisam video da iko govori da će se Srbiji uvesti sankcije, ne znam... A Fiola von Kramon je otvoreno rekla da to planira. Pa pustite Fiola von Kramon, ona je lobistkinja nezavisno Kosova i koliko je po Srbiji po Jadrugora hodala i šta je sve govorila, ona je neozbiljna, uopšte minorna na političkoj sceni Evropske unije. Tako da, ja sam generalno mislim da uopšte, da se žalimo neko stanje u Srbiji, to je kao kad bi se sad ja žalio za probleme u svojoj kući, pa se žalim se komšije nekom. Samo za to smo govorili o tome što je rečeno javno, da šta će biti prema situaciji u Srbiji, kako žele da reše i tako dalje, to nije stanje u Srbiji. To je stanje koje postoji između Srbije i Evropske unije i predsjednika države. Znači, to je jedna stvar koja je za nas bila u tom trenutku na neki način i šokantna. Pa smo tako i reagovali. Prosto to ne treba da doživljamo. Dakle, vi ste jednu verbalnu pretnju
ozbiljno shvatili i želeli da predupredite taj proces i da kažete ako želite nekog da kažnjavate, Vučića lično, a ne Srbiju. Koliko god da je lobista jedne, druge, treće strane, Kosova i ovoga, to je osoba koja ima određenu poziciju u Evropskoj uniji. I uticaj. Javno kada to kaže. To znači da se nešto sprema. Ne možemo da budemo sigurni da li će biti posledice. Ja ne znam stvarno koliko je njen uticaj. Mi smo htjeli da reagujemo. Da se zna naš položaj, da se zna šta mi mislimo o svemu tome. Mislim da je gospodin Sandić mislio da ste dali municiju sada režimu i možda nekim neopredeljenim biračima koji kažu, evo, dobro. Pa ja sam... Da vam dam i podatak da su sledeće godine izbori za evropske parlamentarce i verovatno i oni mnogo šta rade da bi dobili... Da se i Borelji stano ogradili od izjave Fiole Frokramon, bar sam tako nešto... Dobro, možda posle tog pisma, što je isto dobro, posle tog pisma. Pisali smo samo... da završim pola minuta. Naravno. Oko procenata. Svaki procenat je važan. I bilo bi dobro da se napravi lista. Demokratska stranka insistira, voli, želela bi, užgira, razgovara, lobira za to da bude jedna lista. Zato što će ta lista biti onda jača od liste koju predvodi SNS. To je 2-3%. Kako sad gledaju neka istraživanja. To je bitno, jer po Dontovom sistemu onda ta prva lista dobija neke dodatne mandate. U tom smislu SNS pada. Znači, s ove strane isto pokušavam da apelujem, da kažem, smatramo da je jedna lista opozicije ovog evropskog dela, gde nismo, da kažemo, kao opozicija koja smatra da Evropa jeste problem, smatramo da možemo sa Evropom da sarađujemo i treba idemo ka tom pravcu, da ta lista može da dobije... najviše. A evo, mi smo odradili jednu mini anketu u formi istraživanja, pa smo vas pitali za koga ćete glasati, da li za opoziciju, da li za vlast, ili možda su neki rekli da neće glasati, da vidimo tu anketu, pa da je za kraj prokomentarišem. Bez cenzure. Za vlast ovo koja je sada za Vučića, to sigurno. A zašto? Zato što je dobar čovek i što radi ono što obeća, to i uradi. Ovi drugi ne. Kad dođe trenutak, onda mogu da razmisli. Pa, trenutno bolje od ovog nema. Koga vam? Znači, za ovog što je tu sad. Za ovog će verovati, za ovu vlast. Drugo nema. O, ne znam, pa kog bude bio, pa mislim, još je to jako... Jako je to sve sad konfuzno, apsolutno nemam predstavu, mislim iskreno. Ali vlast ili opozicija? Pa ne znam, možda se vlast popravi, šta znam ja. Za koga biste glasali? Za Vučića. Zašto? Zato što je dobar. Pa najradije za nikog. Zašto? Ma nemam pojma, ali za opoziciju nikako. Za koga biste glasali, za vlast ili opoziciju? Za vlast. Zašto? Do sada je najbolja, pokaza se. Putevi, bolnice, sve što se tiče napretka ovo 10 godina, ovo nikad nije bilo. Mislim, za vlast sigurno ne bi, a za opoziciju još nisam se odlučila za koga bi. Za vlast. Pa za vlast. Zašto? Pa zato što se u zadnjih ovih 10 godina stvarno mnogo radi i gradi. Putevi su fantastični, ja putujem često za Srbiju, dole je Valjevo, pa idem prema Loznici, pa idem u Mali Zvornik, čak do Šekovića. Znači, i u Republici Srpskoj se ulaže bolnice, škole, vrtići, obnavlja se, radi se. Uglavnom, nikad više kranova nisam video od... malte ne od Titovog vremena, jer ja sam rođen u to vreme i vojsko služio, a sad se stvarno radi mnogo. Bez cenzure. Skoro kao da ste iznenađeni, pa moramo mi malo nešto oko grantova i fondova i tako da moramo mi malo za Vučića da na kraju poentiramo, znate kako je kriza. Mediji su u finansijskoj krizi, šta da radimo, evo ovako malo hladna tuš provučićevski, da vidimo, da prokomentarišemo za kraj. Ne, ovo je realno, ja verujem da je to realno i nije za mene hladan tuš, prosto Srbi vole da glasaju za vlast i to je tako. Sad opet kažem, na nama i predstavnicima opozicije da prezentujemo svoje programe i da kažemo šta je to što ne valja, a šta je to što bi mi menjali, kako bi mi to radili da bi pridobili te građane. Interesantno je, većina pominje tu infrastrukturu, izgradnju puteva i tu možda kažemo da ako išta ovi 12 godina vladanja, možda kažem da je tu stvarno vidljivo je određeni pomak napravljen, samo što uz ogradu, što pitanje je da li ti
putevi kilometar puta, da li toliko baš košta, koliko košta, mislim da je tu jedan deo ili možda veći deo, deo korupcije, ali građani, evo sad se obraćam i njima, oni moraju da znaju što se tiče koalicije NADA, novog DSS-a i POKS-a, dr. Miloš Ivanović, naši politička načela i principi su isti, znači, Kosovo i Metohija u sastavu Srbije, poštovanje rezolucije 1244 Ustava Republike Srbije, poštovanje Dejtonskog sporazuma, odnosno očuvanje Republike Srpske, vojna neutralnost, čim smo mi i tvorci, znači ne pripad ni jednom bloku, ni NATO, ni ovom drugom, saradnja sa Evropskom unijom i sa Briksom, neučlanjenje u Evropsku uniju, pomoć domaćoj privredi, razvoj domaće ekonomije, a ne stranim investicijama, poljoprivreda na prvom mestu, promjena izbornog političkog sistema, i da kažem, kultura ophođenja dijaloga i sloboda medija, odnosno demokratija, ka što težimo svi, nadam se, ili po nama, još da završim sa ovim, ne može nacionalno i demokratsko jedno bez drugog. Uvek smo govorili, to mora da bude i ide zajedno, demokratsko i nacionalno, a verujte da može biti i demokrata, a i voleti svoju zemlju i braniti njene interese. Gospođo Vasić? Pa ja moram da kažem, nisam naravno iznenađena ovo što sam videla i čula. Vlast je uradila ono što je bio cilj, a to je da satanizuje opoziciju na svakom koraku, na svakom mestu. Oni su nas predstavili kao da smo mi izvor problema, a ne da su oni. Oni su obećavali mir i stabilnost, mi imamo nemir, mi imamo nestabilnost, mi imamo nebezbednost, ali nažalost to se ne vidi i ne čuje u medijima koje građani u velikoj većini to prate i mi imamo taj problem da dođemo do građana i da im kažemo tu pravu istinu. Ja pre svega, veoma, evo kolega je rekao, prosto imamo taj državotvorni blok, imamo na neki način iste zajedničke teme i mi smo na svim i dosadašnjim, da kažem, inkonferencijama i tribinama pozivali da dođe do tog nacionalnog okupljanja, ukrupnjavanja, tog državotvornog i demokratskog u smislu da smo i mi demokrate, jer želimo da poštujemo ustav naše zemlje i zakone ove zemlje. Oni koji nisu dobri, trebamo da ih menjamo, naravno dogovorno, na jedan pravi demokratski način, ali da svakako ta neka saradnja može da bude sa takvim udruženjima građana, javnim ličnostima, pojedincima, parlamentarnim i van parlamentarnim strankama koji zastupaju ove interese o kojima sam govorila večeras. Gospodine Gavriloviću, komentar na anketu i neka forma završne reči. Zanimljivi su odgovori. Moram kažem nekoliko stvari. Prvo, ne u ovom prethodnom je bilo da Vučić drži svoje obećanje, jel? I da ne laže ništa. Pre neki dan je rekao da je napravio 3 mosta u Beogradu. Ja bih voleo da pokaže 1. Znači, to je olako da kažemo šta je on radio i na koji način. On je čovjek koji najviše podstiče ljude da veruju u neprirodne stvari, kao da je pisac i urednik Trećeg oka. Druga stvar, Demokratska stranka kada je došla na vlast 2000. godine, kada je učestvovala u vlasti, mi nismo imali toliku vlast tada kada smo došli, ali smo učestvovali u vlasti, smo radili nekoliko vrlo krupnih stvari. Prvo smo obezbedili bezvizni režim za Srbiju, kasnije smo postali članicu Ujedinjenih nacija, mi smo bili suspendovani, povećali smo plate 11,5 puta, povećali smo budžet 5,5 puta, uspeli smo da obezbedimo veliki broj projekata koji su već počeli da se rade u Srbiji. Mi danas, to je treća stvar, imamo najveći odliv građana iz Srbije ikada. Ikada. 600.000 u poslednjih 10 godina. Najveći broj odliva vojnika iz vojske. 10.000 vojnika je otišlo u poslednjih 5 godina. Najveću inflaciju 2000. godine ikad sad imamo. Najveći broj porasta cena inflacije hrane, energenata, nafte, naftnih derivata i svega što nam je potrebno. Znači, ikad. To je od 42 do 38%, 32,16% kumulativno porasta električne energije, 8% raste 1. novembra, 8% sledećeg godine 1. maja i naravno porastiće cena i transporta električne energije. Mi ćemo imati 100% skupu električnu energiju sledeće godine u odnosu na prethodne godine i po dana. Ova država je za prošlu godinu i ovo odvojila i odvojit će do kraja ove godine 500 milijardi evra da bi povukla keš sa tržišta
koji postoji. Znači, imamo problem i sa nelegalnim novcem koji dolazi, ne znam kako će da radi, i oni njega moraju da povlače i da plaćaju. Pola milijardi to košta ovu državu. To se nikada nije desilo. Imamo najmanji obrazovanje i najmanji stepen obrazovanosti ljudi, odnosno dece koji izlaze iz osnovne i srednje škole, ikad. Najmanji broj lekara, medicinskog osoblja, ikada. To je rezultat ove politike. Puno vam hvala na gostovanju i hvala što ste učestvovali u emisiji Bez cenzure. Hvala na poziv. Hvala. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Vidimo se sledeće nedelje. Bez cenzure.